Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu Agilast podcasta. Da odradimo prvo ovaj servisni deo, pozdravimo naše prijatelje iz Red Bulla. Opa. I da pozdravimo naše partnere iz Volta. U pitanju je Volt kućna dostava. Kao što znate, možete da iskoristite kod sa imenom našeg podcasta Agilast i da ostvarite 400 dinara prilikom prve poručbine hrane ili namirnica razno raznih. Tako da Volt kućna dostava objedinjuje jako puno toga što vam je neophodno u svakodnevnom životu. Brzi su, efikasni i kvalitetni. Tako da veliki pozdrav za njih i apsolutno mi nije problem da ih pohvalim zato što sjajno funkcionišu. Da podsjetimo još jednom, možete da podržite naš kanal pre svega lajkom i subscribe-om, ukoliko vam se dopada sadržaj koji proizvodimo, naravno. Ukoliko želite da budemo održivi, možete da nam pomognete i jednokratnim uplatama preko PayPala i mesečnim pretplatama preko Patreona. Također naš podcast možete slušati na skoro svim audio platformama gde god da slušate podcaste, od Spotify-a preko Google podcasta, Apple podcasta, SoundCloud-a i tako dalje. Ne znam da nabavljate svoje podcaste, ali da znate možete. Za sve ovo što sam pomenuo, linkove imate u opisu videa. Moji današnji gosti su Iva Čukić i Marko Aksentijević. Njih dvoje su predstavnici kolektiva koji nosi naziv Ministarstvo prostora. Oni se bave urbanim planiranjem i oni stoje iza brojnih akcija za koje ste čuli, u kojima su odbranjivali javni prostor i funkcije javnog prostora u korist građana, kao što su bili Inex Film, kao što je bio Bioskop Zvezda, kao što oni su osnovali Ne davimo Beograd, koji se bavi problemom Beograda na vodi i drugim problemima na teritoriji grada Beograda. Trenutno se bave problemom košutnjaka, zbog čega smo ih izvali ovde, kao i bloka 39, tamo gde se nalazi Fakultet dramskih umetnosti i Kosančić je venac i tako dalje i tako dalje. Ministarstvo prostora, Marko Aksentijević i Iva Čukić, moji sledeći gosti, uživajte. Pa hajde da počnemo. Najzad smo se okupili i drago mi je da ste ovde. Dogovarali smo se dugo ti i ja oko gostovanja. Marko i Iva, vi ste Ministarstvo prostora, je li tako? E sad, za ljudi koji ne znaju, šta je Ministarstvo prostora? Evo, ako sućeš ti. Šta je Ministarstvo prostora? Pošto si ti rodonačelnik naziva. Pa dobro, ali to je dosta čudno je taj put. Nisam siguran da bi se tako nazvali da smo odmah birali ime za kolektiv. To je više bilo neko ad hoc ime za radio emisiju koju smo imali pre nekih 10 godina, koja se, dakle, bavila temom o kojem smo nastavili onda i mi da duljimo. Ali u svakom slučaju, ono što je Ministarstvo prostora danas jeste kolektiv koji promišlja grad i na razne načine podržava građane u svojim namerama da grad osmisle, da grad odbrane i da ga učine boljim mestom za život. Ja ne znam da li bi ti to bolje rekla. Ne, ti tako pesnički to objasniš. Je li ima neka formulacija pravna, floskula koju koristite za Ministarstvo prostora? Ja, što ste vi zvanično? Zvanično, kako smo registrovali, da, to je pitanje. Da. Institut za urbane politike. Ministarstvo ne može da se registruje, nažalost, da. Kao naziv. Da. A isto taj naziv u krugovima u kojima se mi krećemo, ljudi znaju Ministarstvo prostora kao udruženje i tako dalje. Ali čim izađeš iz tog babla u kojem inače postojiš, ljudi misle da si pravo ministarstvo. Aha. I onda te napadaju iz raznih razloga. Znaš, i sad čak kad je bilo ovo sa primedbama za košutnjak, blok i tako dalje, pazi, tekst je da smo mi pripremili primedbe i ljudi, evo vam, podnesite primedbu, ako se ne slažete da se to gradi i tako dalje, oni oko, sram vas bilo, kako to može da radite? Znaš, i se očekuje u stvari da mi kao institucija u stvari promovišemo taj projekat koji smo tu zakačili, da. Dobro, imali smo razne komične situacije. Meni najsmešnije je bilo, mi smo se kao nešto obraćali odbornicima grada Beograda, nešto, da. Ne sjećam se više ni šta je bila tema, i sad nam stižu odgovori od njih koji su adresirani na Ministarstvo prostora. Kao odbornici grada Beograda pišu ono imaginarno ministarstvo, a mi to ne možemo da podignemo jer nemamo pečat, jer niko neće da nam izgradi pečat na Ministarstvo prostora. Ali još mi je zabavnije bilo to da sa kakim idejama ljudi dolaze u ministarstvo prostora, pričat ćemo sada, bavili tim prostorima koji, kao, jel te, stoje prazni, a onda bi mogli na neki način da se aktiviraju za
za potrebe zajednice i onda bi nam ljudi dolazili tako, misleći da dolaze u pravo ministarstvo, čudeći se što pravo ministarstvo je u jednom stanu rezidencijalne zgrade, ali njima treba da i mi nađemo neki prostor za klub. Oni imaju jedan inovativnu ideju za klub, to će sve da se streamuje, i ako mi... Znaš, kod dakle, ti ideja da bi se neko ministarstvo, da se iko drugi osim tebe bavio tvojim klubom, a kamoli dakle, neke institucije, neke države, pored toga što si utripovao da smo mi institucije. Tako da nam je to ministarstvo donelo raznih zabavnih zgoda. Da, i nezgoda. Da, dosta je to ime nezgodno za tu pravnu formulaciju. Čuo sam takođe da u Agenciji za privredne registre, to da ako probaš da registruješ svoju firmu, ali da ima Srbija u nazivu, da je nešto mnogo skuplja registracija. Jeste, i Beograd isto. To možeš da dobiješ zapravo odobrenje Skupštine grada ili pretpostavljam možda nekog odbora Skupštine Srbije da bi koristio naziv, to, geografski toponim, odnosno dakle, administrativno ime, jer se time dakle, negde stavlja, mislim dakle, to, sugerišeš da si vezan za, znaš, što se, sve ima u naslovu na nastavku što ima Republike Srbije, jeste javno, tako da u tom smislu mora da prođe neki ipak ono, kontrolu kvaliteta da ne bi mogao okolo, ali eto, ministarstvo može se zove ko hoće. Znam, i drugar mi je to pričao, Dule Petković, pozdrav za Duleta, oni su probali da otvore produkciju nešto srpski svemirski program, ali tako nešto su hteli da im se zove produkcija, i onda su bili tamo i rekli su im ne može srpska, kao znaš, da srpska može, ali mora platiš još, ne znam sad, lupiću neku nenormalnu cifru, ako hoćeš da koristiš brand srpska, znaš, kao da. E, a sad kad si pomenuo ovaj svemirsku produkciju, mi kad koristimo kao ministarstvo prostora na engleskom, onda koristimo Ministry of Space. I negde smo se nekom prilikom davno predstavljali i stiže nam jednom poruka na Facebook. Sećaš se onog tipa što radi internship u NASA-i? I kao radi put od zapadne Evrope do Indonezije i eto naletao je na Ministry of Space i ne može verovati ako nešto postoji i ako možemo se vidimo. I mi kao, jo, nismo mi taj space, čoveče, ali kao dobro je. Morat ćete se pozabaviti malo tim prevodom, znaš. Jeste. E sada, malo pre si ti, Ivo, pominjala Košutnjak i to je zapravo primarni razlog zašto ste ovde danas. Objasni nam šta se dešava zapravo sa Košutnjakom i kao neku genezu cele te stvari. I šta je to što ste vi preduzeli u vezi sa time? Da, dakle geneza, odnosno početak stvari je privatizacija Avala filma. I to je prošlo kroz proces privatizacije kao i svi ostali procesi i namera investitora, bar onoliko koliko mi možemo da čujemo na osnovu njegovih izjava je da rekonstruiše taj prostor. Međutim, sad je u okviru te ideje tu uletelo još nekih pola miliona kvadrata na uštrb zelene površine i šuma koje se nalaze u Košutnjaku. Sad ono gde se pravi... Samo sekund, gde se nalaze te šume? Ona je odavala filma? To je, da, odavala filma ka Košutnjaku, ka većoj zoni Košutnjaka. Mm-hmm. E, ono gde se pravi igra reči i gde vlast i ljudi naklonjeni vlasti pokušavaju da dovedu ostale u zabludu, jeste to da se ne seče šuma. Odnosno, ono što je istina je da je deo šume Košutnjak zaštićen i taj deo se ne seče. Ali ostalih 30 hektara nije zaštićeno zakonom o šumama, ali jeste šuma. I s obzirom da je Beograd bila prestonica najzagađenijih gradova u svetu godinu dana skoro, mislim da bi stvarno trebalo vodimo računa o svakom drvetu, bilo ono zaštićeno ili ne. Da. E, i ideja plana je dakle, da iseče 30, 20 i nešto hektara šume i da se tu napravi malo više od pola miliona kvadrata, što bi podrazumevalo i odgovarajući broj parking mesta za sve te stambene komplekse i ono što je bila naša primedba jeste bilo upravo to, da ne možemo da sečemo na uštrb, odnosno ne možemo da na uštrb javnog interesa radimo takve stvari. Znači ne možemo zbog jednog pojedinca da uništavamo sve ono što pripada svima nama. Čekaj, koliko je pola miliona kvadrata, ono, otprilike, ja ne mogu da zamislim sad, znaš, računam kvadrat, kao, koja je to površina koju to zauzima, ono, možda mi porediš sa nečime. Kao, ne znam, kao recimo Trg Republike, nemam pojma, ne znam koliko je prostor Trg Republike. Aha, dakle, to je pola miliona izgrađenih kvadrata. Da, dakle, sad je pitanje, naravno, koliko je to u osnovi, koliko ide u visinu, da. Ali kad što bi s njim mogla da uporedim pola miliona kvadrata, da, teško mi da nađem sad neki primjer. Ne znam, koliko su tržni centri, recimo, u osnovi veliki, nemam pojma. Ne. Pa par hiljada. Par hiljada. Da. Znači onda bi 500 hiljada bilo
ono, mnogo puta veće od toga. Ok, znači ogromna je površina upitna. To je kao cijel jedan stambeni blok. Znači kao, na primjer, jedno, ja bih rekla, 20-ak, ako ne i više, hala, Pionir. Recimo, tako nešto. U osnovi, nešto. Da, pa onda na gore. Okej. I kada je počela ta privatizacija Avale, kada se ona završila i kada je počelo se dešava sve ovo sa Košutnjakom? Dakle, ovo sa Košutnjakom je relativno nova stvar, mislim nova u smislu kad smo mi kao javnost obavešteni. Da. A privatizacija Avala filma, mislim, bila 2016. ili 2017. godine, tako nešto. Ili možda čak ja, i ranije. Ja čak hoću da ti kažem da je to bilo 2014. Mislim, sad se sećam... Jao, jeste, i... Akso, jeste, zato što je tad bilo ono sa zvezdom aktuelno i to. Tad je bilo to sve oko bioskopa, filmova i slično. Jeste, jeste. Jeste, 2014. godina. A ovo što je sad izašlo je praktično prva faza u planiranju budućeg naselja. To je rani javni uvid i to je ono kada javnost prvi put bude obaveštena i prvi put može da učestvuje sa svojim primedbama, sugestijama, komentarima u procesu planiranja. E, onda bi komisija, odnosno onaj koji je obrađivač plana, to je u ovom slučaju urbanistički zavod, prikupi sad sve te primedbe, onda u idealnom svetu oni to sve tako obrade i onda naprave sledeći predlog plana na osnovu svega toga što su dobili i taj plan ide ponovo na uvid, onda mi ponovo pišemo primedbe ukoliko ih imamo i onaj koji je podneo primedbu učestvuje na javnoj raspravi i tu razgovaramo i tako dalje. I to je procedura. E sad, oni će verovatno zbog ove cele epidemiološke situacije to verovatno odlagati i sam proces sada slanja primedbi je odnosno nezakonski, ajde tako da kažemo. Dakle, to je neka kutija koja stoji ispred sekretarijata gde vi ubacite vaše primedbe i to je jednako kao da ste ih ubacili u kantu za smeće, jer niste dobili nikakav delovodni broj, ne postoji nigde evidencija da ste to napravili i onda je to takođe podložno manipulaciji. Okej, i u kojoj fazi se nalazi sada tih 500.000 kvadrata na Košutnjaku? Oni se sad nalaze u fazi toga da urbanistički zavod obrađuje naše primedbe i pokušava da izađe s nekim planom, pretpostavljam, koji bi, ja se nadam, stvarno uvažio te primedbe, jer njih bilo preko 7.500. I kad kažem naše, mislim na sve primedbe koje su podnete, a to nije samo ono što je Ministarstvo prostora radilo, već i bitka za Košutnjak i različiti pojedinci i udruženja koja su u tome učestvovala. E sada, celokupna ova stvar sa Košutnjakom, na koju ćemo se vratiti i zbog koje ste ovde, je zapravo deo jedne mnogo veće slike problema koje ovaj grad ima, i ne samo ovaj grad, nego zapravo i ovaj grad je simptom onoga što se dešava u celoj državi. I volio bih da počnemo tu priču o vama i o akcijama koje ste vi radili, da je dovedemo nekako do ove priče sa Košutnjakom, tako što ćete prvo da kažete nešto o sebi, kao naš, ko ste vi i zbog čega ste vi ti koji mogu da govore na tu temu. Kao, šta vam je dalo autoritet? Šta nam je dalo autoritet i legitimitet? Pa ti ja si mislim... arhitekta. Da, jeste. Ja sam arhitekta po osnovnom obrazovanju, a onda sam doktorirala u oblasti urbanističkog planiranja, tako da je tu se u stvari desio ta šira slika bavljenja gradom, ali čak nije došla ni kroz formalno obrazovanje, nego kroz poznanstvo s ovim ljudima. Aha. Dakle, ja sam tek kad sam njih upoznala i počela s njima da razmišljam na temu kako grad treba da izgleda, shvatila da postoje različite perspektive koje isto imaju neka smatranja o gradu, koje mi na fakultetu nikada ne obrađujemo. Kao na primer? Pa znaš, politikolog ili neko koji je sociolog ili filozof imaju drugačije tumačenje šta je grad. Za nas je grad kao arhitekta ili urbanista fizički prostor. I mi na fakultetu učimo da si ti bog koji jedini koji znaš kako grad treba da izgleda, ne samo grad nego i bilo čiji prostor, i da uopšte ne moraš da se konsultuješ s drugima. Što je jedno potpuno pogrešno smatranje, jer prvo niti imaš tu moć i to znanje, a drugo, grad jeste ono sinteza svih naših ponašanja, navika, mišljenja, potreba i slično. I onda one dolaze iz različitih iskustava, iz različitih nauka i disciplina. E, to je prvo što je meni bilo kao, wow, nekako otkrovenje, a onda mi je bilo zanimljivo način na koji smo mi počeli da tumačimo prostore koji su nam bitni, potrebe iz tako nekih druženja, iz onoga što kao primećuješ da je problematično, i mene je u stvari to što se desilo, to osnivanje Ministarstva prostora i druženje sa ovim ljudima,
i nekako odvelo na put doktorata. Nisam ja to imala ambiciju kao da radim pre toga. To mi je super zanimljiva tema, volio bih sad da pričam malo više o tome, a ko ste to vi, ti ljudi s kojima se i vas družila? Ja koji predstavljam ovde sve ostale ljude. Ovo, pa moj put je dosta jednostavniji, ja sam, jel te, politikolog, a mi imamo smatranja po svim temama, pa tako, eto, nam se zalomilo. Šalim se, ovo, mene je, tako to, pre nekih desetak godina, dakle, teorijska literatura koja se bavila prostornim aspektom društvene pravde negde najviše privukla, jer mi je prosto bila najbliža u tom smislu da ja se, jel te, krećem kroz grad i mogu da se... Kako se rekao, prostorni aspekt? Društvene pravde. Jel to su više kompleksno? Ne, nije kompleksno, ali me zanima primjerom da mi ilustruješ. Pa, dakle, znaš, pravo na stanovanje je recimo jedna komponenta, dakle, prostornog aspekta društvene pravde, znaš, ko ima pravo i na kakvo stanovanje, pa onda, dakle, znaš, to, šta možeš da radiš u javnom prostoru, dakle, znaš, kao to, kako funkcioniše, ono, to, javni prevoz, kako ti možeš da stigneš do usluga koje ti trebaju, dakle, u tom smislu, jer, dakle, društvena pravda je, eto, dakle, to ne moram da objašnjavam, ali, dakle, prostorni aspekt su, dakle, sad, dakle, način na koji se ona prelama u prostoru u kojem živimo. I sad ne nužno čak ni u gradu, dakle, može i na selu, ovaj, ali je, dakle, prosto je taj nekako, nije ovaj meni, ono zbog čega me posebno privukao je taj što, dakle, zapravo omogućavati da se onda u prostoru u tome i usprotiviš. Znači, mnogo je teže usprotiviti se nepravdama koje se dešavaju u nekim kancelarijama i na nekim papirima, dok, dakle, ovde ipak to možeš fizički da staneš i da braneš, možeš ljudima lakše da ilustruješ ono što će se desiti, jer prepoznaju prostor kakav izgleda sada i kakav će da bude. Tako da je meni, dakle, ono, to prosto privuklo mi je pažnju, jer sam negde to, mogao sam s time da se saosećam i dakle, video sam potencijal za tu neku ono, vrevu. I onda sam upao u loše društvo i evo 10 godina kasnije i dalje pričamo. I dalje ste u lošem društvu, samo što imate i nju, tako da vam je malo bolje. Koje su bile vaše prve akcije u toj društvenoj pravdi u javnim prostorima, oko čega ste se prvo okupili, šta je prvo što ste prepoznali kao, aha, ovo je sada, ne znam, važna tema, ovo je nešto što, ne znam, javnog značaja, što možda može društvo da prepozna, hajde da se pozabavimo, ovo ili šta vam je možda bio prvi eksperiment pre nego što ste ušli nešto veće? Prvi je bio Inex film. To je bila prva stvar oko koje smo se okupili. U stvari, bila je prva stvar koja smo se okupili ideja da bi prostori koji su neiskorišćeni i napušteni mogli drugačije se koriste. Dobro. Znači, sad mi smo u tom trenutku, naša pozadina je više bila kao to kultura, umetnost, to bio krug ljudi u kom smo se kretali, tako da je onda bilo prirodno da razmišljamo o prostorima koji su zaradili za neku kulturnu produkciju. Naravno, kroz vreme kako smo se razvijali, onda smo razmišljali i o opcijama za stanovanje i uopšte angažovanje tog napuštenog prostora u neke potrebe koje su dominantne i prepoznatljive. I Inex film je delovao zanimljiv zato što je dovoljno udaljen od grada da kao to nešto eksperimentišeš, opet nije mnogo daleko, a Aksi i Dobrica su živjeli blizu pa su ga usput i mapirali. Ok, za ljude koji ne znaju, pošto nisu svi koji slušaju iz Beograda, dakle, kontekst Inex filma, gde se Inex film nalazi, malo daj naslikujem. Na Karaburmi, dakle, Inex film se nalazi na Karaburmi, da. To je jedno 4 km od Trga Republike, tačno, 35-icom, dakle, nije to toliko strašno, samo je nama nekako deluje kao da je ono baš remote prostor i to je... Vama koji niste s Karaburma. Non stop dobio. Ne, tu postoji posljedica, verovatno, zbog toga što je celokupan sistem u Srbiji centralizovan prilično, znaš, sve se dešava u Beogradu, a unutar samog Beograda sve se dešava u centru grada, manje više, znaš, i onda ukoliko si iz centra grada, ti zapravo praktično nemaš nikakvu potrebu da se mrdneš dalje, osim zbog nekakve lične znatiželje ili zbog nekih rodbinskih ili prijateljskih odnosa i šta ti ja znam. Ali jeste, nije... ali i kretanje ti kroz grada, ako gledaš mapu Beograda, gledali smo pre neki dan nešto smo analizirali, dakle, tebi su sva kretanja kroz centar pa dalje. Da. Znači, to podrazumeva mnogo više cimanja nego što bi, na primjer, to bilo. Znači, ta Karaburma nije to ono, na Marsu, nije toliko izmeštena, ali infrastruktura saobraćena je postavljena tako da te ono otežava kretanje, a onda, znaš, ako dođeš tamo, a ne svidi ti se, a isimo si se prevozom ili taksijom, onda moraš da ostaneš, ne možeš se vratiti. Znaš, to sve malo utiče ono na odluku da neko dođe i pridruži se. Da. Mislim, što se naravno posle promenilo, jer je stvarno prostor bio vrlo specifičan i nekako postao je tačka važna u gradu.
Elem, dakle, to je prostor koji je pripadao jugoslovenskoj firmi za produkciju filma, Inex Film, bio je dugo napušten, ima negde oko 1000 i po kvadrata, na primjer, i vrlo specifičan, tako je poluindustrijski, polukancelarijski. Mm-hmm. I mi smo, kako ni dalje ta evidencija o javnoj svojini nije gotova, tada tek nije bila ni blizu nekom konačnom izgledu, dobili informaciju da je to javna svojina. I onda nama to bilo, pretpostavili smo, da. I nama je to bilo stvari interesantno da adresiramo da to postoje i prostori koji su u javnoj svojini, dakle koji pripadaju svima nama, a da grad nema sluha ili opština koga time upravlja, da to otvori ili osposobi ili prenameni na bilo koji način tako da uposli taj objekat, znaš, da, nego da on, a jedino rešenje je naravno komercijalno, dakle ako ne može tržni centar ili se iznajmljuje za velike pare, mi ćemo ga ostaviti da propada. Ako mogu da dodam samo, dakle, ono, čini mi se da nam je u tom trenutku negde ono mnogo bliža bila, dakle, ova upotrebna strana. Jer mi smo, pogotovo kroz tu ono, radio emisiju Ministarstvo prostora, a i, dakle, ono, Dobrica tada kroz stvari kojima se bavio, kroz projekat koji se zvao Otvoreno javnim prostorima, zapravo, dakle, dosta susretali sa ljudima koji su imali potrebu za nekim prostorom. Govoriš o Dobrici Veselinoviću, ne davimo Beograd. Jeste, koji je, dakle, mi smo na početku svi bili zajedno i mi smo se dosta susretali sa ljudima koji su imali tu potrebu za prostorom, ali dakle, nema sluha u gradu da im neko to da. I kako ti kažem, znači onako posle puno tih susreta, onda u jednom trenutku pomisliš, pa dobro, da kako niko neće se tobom baviti, dakle ti uzmeš i onda nešto zaposedneš, pa onda se baviš time, hoće te puste tu da budeš. Znači, dosta nam se to nekako činilo, dakle, znači, nekako je uvredljivo to da ti sada, kao, znači, 4 godine ne možeš da se ono vajaš zato što niko neće da ti, ono, da ti da telje, znači, kao sve se raspada po šavovima, a ti sad očekuješ da će, znači, te uređene institucije da nešto naprave. I, a s druge strane, dakle, postoji užasno, dakle, taj ono otpor to da se negde uđe, kao to sad se, ono, kao mi ćemo sad negde uđemo, on izbacit će nas policija. To je ono, bio najčešće, ono, bojazan je bila kao doće sad panduri i ono, rasteraće nas, kao ne znam šta. I to puno treba da se investira, nikad ne znaš ono šta će se desiti. I onda smo nama bilo kao, pa ajde vidimo šta će da bude. Znaš, mislim, i to dosta iz jedne onako to lagodne pozicije, znaš, kao to razlog zbog koga se mi ne bavimo stanovanjem u tom trenutku je, zato što smo, znaš, kao to, ono, malo smo lelemudi, dakle, da bismo sad ono uzeli nešto tako, ono, kompleksno, znaš, ono, nečije egzistencije, nego kao to, sad mi je malo umetnost, malo ovo, ono, ajde idemo, dakle, da pokažemo da to može, znaš, kao to ima ga svud po svetu, a što ne bi mogo kao Beograd da ima jedan skvot na periferiji. Dakle, onda smo iz toga ono, razvili i ovaj ceo narativ da, dakle, to, kao to ono, treba zapravo da imovina javna koja je da služi u te svrhe. Kada to propust je tu bio moj, ja sam trebao da odem u katastar i da se uverim da je imovina javna, ispostavilo se da je to prodato, ali nije to onemogućilo sam Inex Film da postoji. A kada se to desilo sve sa Inexom? 2011. godine, u martu 2011. I to je bilo vaše prvo iskustvo ulaska u neki prostor za koji ste pretpostavili da je javni. Tako je, da. Kako je izgledalo iskustvo, koliko vas je bilo i kako je izgledalo iskustvo ulaska samog? Odlično pitanje. To je bila nedelja ujutru, mart, jako hladno, kišno, grozno vreme. Došlo je, na primjer, jedno 40-ak ljudi, tako nešto. Bilo je dosta ljudi. Pola je sigurno bilo jako mamurno i ono, neraspoloženo i sve, ali kao dobro, ajde vidimo taj prostor. Ja sam zvala isto dosta mojih kolega i ovo mi je važno da kažem, mi na primjer nismo imali, pogotovo tada 2008. do 2010. skoro niko nije mogao nađe posao, ništa se nije dešavalo, nema, znaš, ništa, ono, ne postoji arhitektura kao mogućnost da se nešto radi i sad mi zovemo taj prostor kao je pomozi, taj smislimo što možemo ovde napravimo i on mi ulazi kao, ma ne, ovde bez 2 miliona evra, ma ne možemo razgovaramo uopšte. Pa dobro, ali naš nemamo 2 miliona evra, pa ajde vidimo sa onim što imamo šta možemo. I taj razgovor nije bio nešto plodotvoran previše. I onda smo sledeći vikend, na primjer, 5 ljudi došlo. Aha. Sledeću akciju čišćenja, došlo 5 ljudi i to je bilo to. To je ono s čim možeš da radiš. A kao kom stanju je bio taj prostor unutra kad ste ušli? Jako loš. Baš loš. Ni struja, ni voda, cevi, nema prozora, nema vrata, ništa. Samo fasada, goli zidovi, to je bilo. No, skeleton.
Da. I ono što isto što možda što je, mislim, možda, sigurno važno reći, da zapravo ekipa koja se onda, dakle, vremenom nastanjila u Inex filmu nije bila ekipa koju smo mi inicijalno zvali. Dakle, to i dalje nisu bili ti ljudi kojima treba ono prostor, dakle, koji očekuju da se prostor, dakle, to reši na neki način da bi oni mogli da se, da se bave drugim stvarima, nego su se tu, dakle, prosto kad se ono, jel te, zapatilo da se taj prostor sada osvaja i tako onda i pogotovo da se pojedinačne prostorije zauzimaju, onda su se pojavili razni ljudi kojima je to prosto bio ono blizak koncept, dakle taj malo divlji zapad, dakle to bilo je ono prekomično tih ono prvih nedelju dana od kad su počele prostorije da se zatvaraju, jer bi onda naš tako pobadali zastavice, ono, bukvalno naš kao Marina prostorija, pa onda dođe neko skine i stavi Slavkova i to. Dosta je bilo dinamično, ali krenuti ono kako je, dakle, mislim, to pokazalo se da će da to se skučiti onaj ko nešto to preduzme. I ono, nešto, mi smo tad bilo dosta te priče, pa ne znamo kad će nas izbaciti, a naš, ne znaš ni kako ćeš drugačije rešiti, aj sad ovo kao sredimo, pa onda vidimo koliko će biti. Ispostavilo se, to trajalo na 5 godina, ne znam. Yes. 5 godina prema što se izbacili odavde. Pa i to je tužna priča. Ne znam da li odmah krenemo sa tužnim poukama. Ne, stići ćemo da, tako, nego pre toga, ali ti smeta ta dracena tu? Pomeri je slobodno iza sebe. Ono... Ne, ja volim da sam blizu biljke. A, dobro. Okej, vidim, mašeš, brate, zostavljaš biljku. E sada, samo da se vratimo jedan korak unazad na ova smatranja o kojima si ti govorila, koja su mi dosta zanimljiva, zato što rekla si da je tvoj ugao posmatranja bio iz onog naučenog ugla arhitekte, jel te? I onda si otkrila zapravo da grad postoji ono u suživotu i u simbiozi sa mnogim drugim oblastima delovanja, razmišljanja, potreba građana, jel te? I da na neki način oni svi moraju da žive zajedno i svačije potrebe moraju da budu ispunjene. Na koji način se tebi otvorio taj plan? Zapravo, da li možeš da mi ilustruješ nekim primjerom kao da si jednu stvar posmatrala isključivo na svoj, ne znam, taj arhitektonski način, a onda si uvidela upotrebnu vrednost te iste stvari na mnogo drugih načina koje su si potpuno previdela, koje ti je pomogla da kreneš napred u tom smeru? Znaš, kad govorimo o tim smatranjima. I nešto o čemu ljudi inače ne razmišljaju, znaš. Hoću samo da pomenem, zato što bih volao da izvučem paralelu sa time da građani treba da shvate da prostor pripada njima prvenstveno i da oni polažu pravo na njega i da ljudi, vi u svom kraju, gde god da se nalazite, slušate ili gledate ovo, ako imate problem sa nekim prostorom negde, imate pravo da se bunite protiv njega, imate pravo da zahtevate ono što vašoj zajednici treba, ali treba da prepoznate šta je to što vašoj zajednici treba i treba da prepoznate da na nešto imate pravo. Eto, to je ono. Znaš, kako je izgledalo tvoj razvojni put shvatanja toga i ulazka u sve to? Pa upravo, na primjer, ja mislim da meni Inex film dosta pomogao u tome. I to je da tema oživljavanja napuštenih prostora za potrebe kulture je nešto što je jako dominantno na arhitektonskom fakultetu, vrlo često tema diplomskih radova, vrlo često tema raznih studija, ali to izgleda tako što ti to sve zamišljaš kako će to da bude, nikada u stvari ne ulaziš u to ko će taj prostor da koristi, na koji način, da li je to potrebno ili nešto drugo. Znaš, prosto kao živi kao neka, ajde kažemo, seksi tema, znaš, da. Pogotovo kad se pojavio Tate ili tako nešto, to je bilo, Tate Modern u Londonu galerije, to je bilo nekako kao, wow, sad ćemo to svi. I mislim, ja sam inače diplomirala sa takvom temom isto, ja sam radila rekonstrukciju termoelektrane Snaga i svetlost na Dorćolu u novi kulturni centar Beograda. I naravno, posle diplomskog zamišljala sam ja sledeća arhitektonska zvezda, samo svet mene čeka. Da. Što kao čim sam shvatila ne mogu nađem posao, bilo mi je jasno da je sve ono, sve pogrešno u toj konstrukciji. I kroz rad u Inexu sa ljudima i kroz to zajedničko oblikovanje prostora, prema onome što ljudima stvarno treba, sam shvatila u stvari koliko je bitno i koliko ti ne možeš sam to da napraviš. Znači, koliko je u stvari, mi smo školovani da ono što su potrebe prevedemo u prostornu neku fizičku manifestaciju. Samo što mi to ne radimo jer nemamo nikad kontakt sa ljudima stvarnim. Znači, nemamo kontakt sa stvarnim potrebama. Čak i kad završiš fakultet i zaposliš se, onda imaš kontakt s investitorom, kojem je bitno da zaradi. Tako da ti opet nemaš, znaš, na primjer sad u novogradnjama investitor želi da nabuca kvadrate, što više, jer je njemu to bitno da napuni džepove. I onda su stanovi u nekoj nesrazmeri. I onda čak i ako gradiš stanove za one koji mogu da ih priušte, ti stanovi nisu kvalitetni stanovi. Znaš, nije to stvarno ono što kao omogućava neki kvalitet života i komfort.
E, sad dolazimo do tema koje ljudi mogu da razumeju. Znaš, kao, zašto je važno to čime se vi bavite i to čemu vi promišljate? Jer, recimo, upravo sa investitorima, posebno što se Beograd gradi kao sumanut poslednjih 10 godina, to su imali sa Stepa Stepanović naseljem i sa brojnim drugim naseljima, su upravo to. Prve zamerke svih ljudi kad uđu u novogradnju, kad su prvi vlasnici stana, ono, čujem komšiju pored sve što radi, otpada mi plafon, ovde ne mogu lepo da otvorim vrata. To je kao kad kupiš neki predmet što mi je lep, pa ga doneseš kući, a nije funkcionalan. Da. Ne znaš šta ćeš s njime, jer nije baš ni ergonomski, nije baš ni da ovo radi kako treba, a ne slaže ti se lepo ni uz ovo i zapravo sva lepota pada u vodu zato što nije funkcionalan na način na koji tebi to potrebno da bude. E sad, kako je izgledalo tvoje iskustvo razvoja onda kroz situaciju sa Inex filmom i sa svim ovim, nemamo 2 miliona evra, znači nećemo da radimo? Naučiš da slušaš druge, naučiš da više obraćaš pažnju šta je to što ljudima stvarno treba, kako da onda svoje znanje uposliš u tom pravcu, da ono isto postane korisno. U tom trenutku se dešavalo, u stvari malo pre toga, par godina pre toga se dešavala događaj u Hrvatskoj koji se zvala Operacija Grad, ili tako nešto, i onda su oni prvi put preveli, na primjer, Harvija i Lefevra na naš jezik, Pravo na grad. A tekst. Harvi... Da. I onda ko su oni? To su, ajde da kažemo, teoretičari, Harvey i geograf i neomarksistički teoretičari koji su se u stvari bavili tom teorijom prava na grad i šta je to neko kolektivno pravo da menjamo sebe kroz menjanje našeg okruženja. I onda meni to bilo kao, wow, čoveče, kako je ovo što mi je totalno sad promenilo perspektivu. Tako se tu poklopilo par stvari koje su mene izmestili iz tog konvencionalnog bavljanja arhitekturom i urbanizmom i odvelo me u neku potpuno 10. stranu, koju ja u tom trenutku nisam imala pojma ni šta znači ni gde će to da ide. I sećam se, moja mama je bila prilično očajna, što je kao ulagala u mene toliko dugo, a ja s diplomom čistim neko smeće u napuštenom objektu. I ja bi sad da ubedim da kao to postoji neki razlog, ali ni sama ne znam. Znam da me to vozi i super mi je, samo ne znam gde tačno ide. I onda se to posložilo vremenom. I sad idemo na, ono, evo, spremna je violina, naš zatužni deo Inexa. Pa znaš šta, dakle, ono... Dakle, ja sad to kao u retrospektivi, kao najveća greška koja je možda kao napravljena od strane nas u tom smislu... Da što nisi otišao u katastar. ne, dakle, to si postavilo najmanji problem. To je super posle, da. Dakle, to ti je, ovde ti je, dakle, dosta važno za kolektive, to će se ispostaviti da imaš neprijatelja. I, dakle, nama bi mnogo bolje bilo da smo imali grad Beograd koji će da nas izbaci iz tog prostora, to bi se napravio jedan pošten front, znaš, kao to kad imamo spoljnjeg neprijatelja, mi smo zajednica, mi ne umemo da funkcionišemo, to kao sad sve okay, i onda treba se dogovorimo ko će izbacuje džubre. A ovdje se ispostavilo da je vlasnik, dakle to neki lokalni bogataš koji je ujedno i najveći kolekcionar srpske savremene umjetnosti, koji na to, pa ajde, u najmanju ruku gleda benevolentno, dakle ni sve jednom ujedno, dakle to, on svakako ne koristi tu zgradu, pa ako će sad neki umjetnici da budu tu dok njemu to ne zatreba, sve super dok ne bude došlo do toga. Ono što je, kažem ti, dakle, gde jeste bila možda, mislim možda, dakle, sada smatram naša ovaj, greška, što nismo bolje postavili neke osnovne pravila u startu. Dakle, naša teza je bila da, dakle, to sad jednako pripada nama kao i svakome ko će da uđe, ali, dakle, to je onda dovelo do toga da ljudi zapravo imaju potpuno drugačije vizije toga zašto su tu. Znaš, imali smo ekipu koja je bila, pa mi smo ovde, ono, krivično delo je što smo nalazimo ovde, kakav politički statement, tu smo dok nas neko ne potera, onda bežimo. Znaš, nismo imali ono osnovne dogovore, znaš, ono, kako mi kao zajednica funkcionišemo, znaš, ono, kao to što je, ne znam, bio društveni ugovor, ono, ovih kolonizatora, ono, dalekog zapada, kao nešto smo se na tom brodu dogovorili, da kad tamo stignemo, jedan će biti šerif. Ja mislim, sad ono, karikiram, ali prosto, znaš, mi je bilo, ba to ćemo mi sve se dogovoriti, dakle, sad je, ono, sad je to jedna, ono, derudna zgrada, pa šta se napravi. I sad, dakle, to sigurno jeste doprinjelo tome da se to dosta brzo dovede u funkcionalno stanje, jer su ljudi imali, dakle, taj incentiv da stvari urede, jer su sad, znaš, neko privatizovali te, ono, sitne džepove prostore. Ali je dosta napravilo jednu tenzičnu zajednicu gde sad imaš, dakle, to
karikaturalne podele na ono to umetnike i anarhiste i unutar umetnika na slikare i žonglere i znaš, ono, dakle, baš je ovaj po svim... Narcizam malih razlika. Pa da, to. Da. Ovaj, i sad, znaš, ja ne znam daš kao da li se na tim našim greškama ono da nešto učiti, onda bi se vjerojatno zvali Ministarstvo prosvete, a ne prostora, ovaj, puno smo ih imali, ali ovaj, valjda to moraš da prođeš kroz te stvari negde, no. Ovaj, čini mi se da dakle, i razni drugi prostore koje smo gledali da imaju ono slične korake, ali dakle to je na kraju dovelo do toga da je kad je, dakle, metastazirali su ti kontakti i onda je, dakle, neka grupacija, sad već se ne sjeća niko, je zvalo gazdu da se žali, dakle, to je, skvoteri zovu gazdu da se žale na ove druge i onda je ovaj samo bio fazono, ajte, deco, ono, dakle... Palite odavde. Da, i onda su se, onda, ali to je već bilo, znaš, dovoljno je bilo, što sad kaže, toksično ovaj, da. Unutar tih odnosa. Iako, dakle, znaš, ono što je vjerojatno jako najvažnije reći ovaj, za ljude koji dakle, tamo nisu bili, a ovo sada slušaju i gledaju, dakle, nekome koji je dolazio i koristio taj prostor, dakle, taj prostor je bio, ono, dakle, prostor slobode, dakle, tamo si stvarno mogao da dođeš i da, ono, zablejiš, dakle, 72 sata, ono, neprekidno, dakle, bili su to, dakle, mogo si žongliraš, mogo si da slikaš, mogo si da, ono, da radiš, ono, šta si hteo, dakle, i mogo je da dođe bilo ko i da organizuješ šta je hteo, nisi, tamo su se organizovale švenčanja, dečiji rođendani, znaš, da ne spominjem sad to punk svirke, znaš, bio je vrtić za ono lokalnu romsku decu ovaj, koji je radio dakle, svakog dana. Mislim, dakle, znaš, to je stvarno bio jedan prostor koji je ono, pokazao svu moć toga šta ti dobiješ kada dakle, tu prosto aktiviraš ono, jedan zapušteni resurs. Dakle, da se to radilo pametnije, to bi ono, i dalje stajalo i bilo bi još moćnije. Ali je prosto, dakle, ono, prštalo je od života i, dakle, kažem ti, ono, ja kad sam, dakle, mi smo se u jednom trenutku dosta umorili, dakle, sukcesivno smo, ono, jedan po jedan otpadali iz toga, jer, znaš, tu sad imaš i sve te, znaš, nepoverenje spram nas, jer, kao, šta ćemo mi tu ako mi nismo sami uzeli neki prostor, znaš, kao, ko je tvoj interes ovde, znaš, pa su onda, ne znaš, sad ne ulazimo, ono, u interne teorije zavere, ali, ovaj, ali, dakle, znaš, i onda ja u jednom trenutku sam, dakle, kažem ti, ono, to sam prebrodio, ja sam počeo dolazim na programe i tamo, kao, ble, me je bilo strava, bio sam, pa nemojte da idete, ono, znaš, ono kao, super je, oni, znaš, kao se ima prekipelo. Da. Tako da kažem ti to, interno je to bilo jako, jako, ono, tezično, a dakle, ovako, s aspekta toga šta je to ponudilo, ono, gradu, dakle, ne Karaburmi, nego stvarno, dakle, ono za ceo grad, ja mislim da je bilo jako važno. E, sada, pomenuo si malo pre da je tu bio vrtić za romsku decu, jel te, i tu je sad ono što je meni zanimljivo, da li postoji nekakav svetli, dobar primer, nije važno da li kod nas ili u inostranstvu, gde možemo da kažemo, evo kako je jedan prostor, odnosno promena jednog prostora, doprinela jednoj celoj zajednici i donela promenu u jednu zajednicu. To pominjem zato što mi je važno, jer sam ja s Voždovca, jel te? A Voždovac je, čini mi se, jedina opština na teritoriji Beograda koja nema ni jednu kulturnu instituciju. Znači, nema bioskop, nema pozorište, nema galerije, nema ništa, nema nikakve kulturne institucije, nema na prostoru od 230.000 stanovnika. Znaš, što je dosta tragično. I onda kada ja Voždovac volim beskrajno mnogo, ono, ali mi s Voždovca često kažemo nemamo ništa, ali ga ni za što ne damo. Znaš, tako da, ovaj, i onda se zaista vide se brojni džepovi širom ono, podopština voždovačkih, gde zaista brojni klinci bleje na ulicama, nemaju nikakvih opcija ni za što u životu i to se sad generacijski već smenjuje dosta dugo. Pa me zanima, da li postoje primjeri kako je primjena nekog prostora ili ulazak ili promjena nekog prostora doprinela zaista zajednici, kao što je, na primjer, bilo to sa romskom decom u vrtiću, na primjer, tamo? Jako puno primjera u Evropi, ali baš puno primjera i čak i primjera gde su ljudi koji su aktivirali te prostore da bi ubedili lokalnu samoupravu da treba tu da ostanu, radila merenja pada maloletne delikvencije u okruženju, na primjer. Znaš, i to je super argument zato što ti onda ubediš da takav prostor aktivira klince koji inače nemaju šta drugo da rade, bleje, onda to ode u jako pogrešnim pravcima, znaš, ti ih na taj način približiš i ponudiš im neki drugačiji sadržaj. Ja bih voljela samo da pomenem primer koji je odavde, koji nije toliko upućen na lokalnu zajednicu okolo koliko kao na neki širi ajde, šire okruženje, to je magacin, na primjer u Kraljevića Marka, koji funkcioniše po principu otvorenog kalendara. Dakle, prostor je resurs, niko nema pravo na njega,
pravo u smislu prioritet, a svi mogu da ga koriste kad god hoće. Dakle, postoji otvoreni kalendar i tu se upisuju slotove kad znam za šta treba. I svi programi su besplatni. I programi variraju od programa za klince do čitalačkih sesija, predstava, filmskih projekcija, šta god. I ono što je važno, u jednom trenutku taj prostor je prepoznao, to je bio uglavnom prostor namenjen kulturi i savremenoj kulturi i stvaralaštvu, prepoznali su da prvo, kao, odnosno prepoznali smo, mi smo kao deo magacina, ove, da moraš da ga otvoriš da bi ga zaštitio, znaš, i da to treba što više ljudi da ga oseti, jer onda postaje deo njihovih života, znaš, onda ti braniš i znaš zašto je on važan u tvom okruženju i zašto je važan u tvom životu. I da isto tako borba za kulturu i bolje uslove kulturne produkcije potpuno jednaka kao i borba za biciklističke staze, kao i borba za krov nad glavom, i da jedino ako zajedno radimo možemo postignemo neke rezultate. Tako da je taj prostor u poslednjih dve godine se otvorio i za one, ajde da kažemo, oblasti koje nisu primarno kultura, i to je donelo jednu potpuno drugu dinamiku. A ne. Prostor je sam bio prepoznat još 2007. od tadašnjeg gradonačelnika i gradske uprave kao prostor za nezavisni kulturni centar. I dodeljen je bio savez organizacije koja se zvala Druga scena, i onda je promenjeno u međuvremenu i vlast, Dom omladine je uleteo kao neki medijator, ajde, sorry, kao zvaničan nosilac prostora, tako da kažemo. To je Dom omladine pre renoviranja, beš, ali tako? To je 2007-2008. Da, dakle, pre renoviranja, da. Posle toga je bio renoviran. Okej, okay, dobro. I sad uprava Doma omladine to doživljavala kao svoj prostor, korisnici magacina kao svoj, gradska uprava nešto žonglirala između, i taj prostor zapravo nikad nije legal, odnosno formalno dat nezavisnoj kulturnoj sceni. I 2014. Asocijacija Nezavisna kulturna scena Srbije, što je asocijacija od 100 organizacije iz Srbije iz oblasti kulture, ulazi u taj prostor, predstavlja model otvorenog kalendara gde nemaš nikog, ni jednog zaposlenog, nikoga ako taj prostor može klejmuje više od drugog. Prioritet su javni programi, to je kako se odlučuje, i kao ajde probamo. Da. I ja sam bila užasno skeptična i nisam mogla zamislim da tako nešto može postoji, ali kao dobro, ajde, ako smo se svi dogovorili i ja ću sad ovako da vozim, pa šta se desi. I sad taj prostor trenutno ima na hiljade programa godišnje, koji su šta god vam padne na pamet, plus svoju radionicu gde možete sve da napravite, popravite, šta god, besplatno, plus prostor za rad ako nemate bilo gde drugde, onda stavite svoj komp ili šta god da radite, i sve to radi non stop. Ima internet, ima sve, sve ono, ima struju, tekuću vodu. WC, sve. Da. Znaš, kako je to uvek, ljudi kada, ljudi kojima nisu ove teme bliske, kad zamišljaju to, ono, ljude koji skvotuju u nekom prostoru, odmah se zamišlja, ono, znaš, najgore socijalne scene iz nekih, ono, filmova B produkcije. Jo, pa, ja ti, znači, u Ineksu, kako nije bilo, ono, struja i voda, aj struja, to smo nekako rešili, majstor moj Igor je pomogao, to je isto priča za sebe, ali sa vodom trebalo je ući u kanalizaciju, znaš, trebalo je, ono, zavući ruke u baš ozbiljna, ove, u ozbiljne fekale. Je. I onda je to bilo, znaš, način je odlučivanja ko će to da radi. Ajmo šibice, baci novčić, ko nije bio na sastanku, taj će. Znaš, ono, sva moguće podvaljivanja. I taj više nikad ne dolazi na sastanak. Ili je redovno dolazi. I ko je na kraju ušao u kanalizaciju? Jo, ko je bio? Da li je bio Boris ili, da, ne sjećam se. Daj da, pozdrav, da... daj da pozdravim osobu koja je ušla u kanalizaciju, mislim. Znaš. Ali je, recimo, dakle, to, ono, Ineks bio zapravo scenografija za mnoge filmove B produkcije. Mislim, on stvarno jeste bio, ono, prostor koji je, ono, derudan. Tako da, i ono, ako neko razmišlja da uđe u prostor, dakle, taj će najčešće da bude u dosta lošem stanju, i dakle to treba imati u vidu, ali to nije, dakle, znaš, to ne treba ti pola miliona ili 2 miliona evra da bi to sredio, dakle, nego se ono zakrpi. Ali meni su, na primjer, te akcije čišćenja i sređivanja bile on, najbolja stvar u životu koja mi se desila. Možda je to bilo u stvari pokretač. Znaš, osjetiš se kao takva neka sumanuta energija između ljudi koji se uopšte međusobno ne poznaju ili se površno poznaju. Znaš, da zajedno nešto pretvoriš u prostor koji može, vidiš rezultate svog rada. Znaš, mnogo mi je više značilo nego da dođem posetim program ili organizujem izložbu. Nije me to tako, na primjer, ta akcija postavljanja struje kroz objekat. Ja sam tad bila potpuno zaljubljena. Ja sam odlazila i dolazila sa leptirićima u stomaku. Kao, ovo je najbolje što mi se ikada desilo. Koliko si imala godina tada? Da. Nakon Ineksa, ili da li zajedno sa Ineksom, nisam siguran, počinje vaša inicijativa, kako je nešto, bioskopi, povratak otpisanih, ili kako se to zvalo?
Baš tako, da, bioskop i povratak otpisanih. Bioskop i povratak otpisanih. A, recite nam nešto više malo o tome. Ja, znaš što je dakle paralelno zapravo išlo? Ovo s uličnom galerijom, da. Što je ono... A, govoriš o prolazu kod Bezistana. Jeste, jeste, to prolaz kod Bezistana, koji se sada zove Čavketov pasaž. Mislim, da Iva će sigurno mnogo više moći da kaže, pošto je ona baš bila lično u tom prostoru sazidana u njega 7,5 godina. Ali ono što je nama bilo posebno ono, zanimljivo, jer dakle, mislim, to se radi o sređivanju i ono, bivših panoa, bioskopa Kozara, da se kao da budu ulična galerija. Dakle, nije da mi sad ulazimo u neki prostor koji ima neku fizičke dimenzije, to su dakle zidovi. I sad, dakle, taj formalni proces sa sve opštinom koja je jako blagonaklona i hoće da pomogne, na što traje 2 godine. Dakle, ti si ono izvršio elektrifikaciju Inex filma, to je uveo vodu, dakle, ono, ti si uspostavio si te ono, zgradu od 1,5 kvadrata, mnogo jednostavnije, dakle, na Oruk, nego ovo gde si, dakle, imao svu podršku ono, tadašnje opštine Stari grad, koje, dakle, prosto, dok se sad tu, da ne ulazim, šta je sve birokratski moralo da se desi. Tako da, znaš, kao što ti je i dan danas, ono, mislim, pogubno, ali istinito, dakle, ono, lakše da sazidaš ilegalno pa da legalizuješ, ono, svoju zgradu, nego da prođeš kroz celu proceduru. I lakše, i brže, i jeftinije, mislim, znaš, kao, dakle, to je potpuno je suludo. Da, mislim, evo, primjera radi, ja mislim da sam tebe upoznao baš u uličnoj galeriji jednom prilikom i evo sad da si mi ovdje u podcastu, razumeš, tako da prostori čine svoje, sklapaju se prijateljstva i mislim da sam baš sa Dobricom, kako si malo prepominjao, pričao kada smo imali ideju pre izvesnog vremena o ulasku u bioskop Voždovac, legendarni bioskop Voždovac, jeste, jel te? Kako je važno da klinci iz kraja uđu u Voždovac, a ne tamo neki ljudi, neki aktivisti, ovi ili oni, jer svako će da dođe na žurku, svako će dođe da se fotka, znaš, svako će tu da bude prvi 7 dana, ali to kad treba da se uđe u kanalizaciju ili, znaš, da se razvlače kablovi ili da se stane u odbranu toga 3 meseca kasnije ili kad dođe januar, pa je zima, pa je minus, pa je ovo, pa je ono, e, ko će onda da bude tu, znaš. I da je važno da ljudi steknu nekakve iskustva sa prostorom, jer onda se vežu za prostor, imaju nekakvu emociju prema njemu i onda su spremni da ga brane i shvate vrednost njegovu zajednicu koji žive. Tako je, da. Ne. Ti postaneš u stvari, toliko to postane deo tebe da ti ne možeš više se odvojiš od toga, znaš, to je jedno iskustvo i onda ga braniš i to je kraj, znaš, to je tvoje, tako jedino postaje deo tebe. I deo zajednice, to je, sada. Ko je sad status ulične galerije? E, to je još jedan nelegalni prostor. Dakle, taj ugovor je istekao, u stvari nije ni ugovor istekao, nego je grad 2016. sa opština uzeo sve poslovne prostore da njima upravlja, što je jedan potpuno pogrešan princip. Obično se radi suprotno, znači ono, decentralizuje se da bi prostor mogao bolje da se aktivira. E, ovde je otišlo na opačke. Tako da smo mi ostali bez tog ugovora, ali taj prostor i dalje funkcioniše. I on je, ove godine je u aprilu bio 8. rođendan, a 2 godine pre toga smo mi pregovarali sa lokalnom samoupravom, tako da sam ja u stvari skoro evo 10 godina bukvalno sazidana u taj prolaz. mi smo pregovarali sa opštinom Stari grad, znaš, to je bila kao ideja, ajde da aktiviramo ovaj prolaz, i nekako je delovao kao galerijski, znaš, imaš te plakate, onda kao hoćeš da ovim primjerom pokažeš kako jedan javni prostor može da izgleda, da ne mora da bude nelegalni parking i javni WC, može da bude bilo šta drugo. I sad ti pregovori su u početku bili dosta teški, jer, znaš, opština ne veruje da ti sad samo hoćeš da središ to i da nećeš da zaradiš. Da. Prosto neverovatno, znaš, kao pa ne, sigurno hoćete neki kafić, ili si ti sad neki ogranak neke partije, omladinci neki koji ovde rade promociju, samo njima to nije jasno. I onda se tako ubeđuješ jako dugo sa njima. Koliko dugo? 2 godine ukupno. 2 godine. 2 godine. Ja sam negde već pred kraj bila potpuno odustala i kao ne mogu, ona ne radi mi se ovo. Uradila sam bila projekat rekonstrukcije tog prolaza. Imali smo ideju kako će da funkcioniše program, kako ćemo neku lovu da namaknemo da to može da se plati štampa i ko će to sve da održava. Naravno, smo na kraju to bili mi. I sad negde pred kraj tih pregovora ja kao ne mogu, nisam sigurna da mogu. A Mika Radomir Lazović, koji je tada isto bio deo naše kolektiva,
kolektiva, sada inicijativa Ne davimo Beograd, odlazi na pregovore sa poslovnim prostorom i iz čistog blefa, znaš, kad je kao to već bio kraj, bilo je jasno da prostor nećemo dobiti, kaže, ali vi znate da ovako nešto postoji u Zagrebu? Što nije istina. I ovaj kaže, ovde će ih biti 50. I potpiše i mi dobijemo taj papir i krenemo u rekonstrukciju prolaza, prolaz gotov, sve to se desi i sad je pitanje ko će se baviti tim prolazom. Što naravno ja nisam imala ideju da to radim, niti sam se doživljavala kao kustoskinja i uopšte kao bilo šta što bi sad trebalo da dalje živi. I mi smo to preuzeli i bavljenje tim prostorom. E, ono što bih dodala na ovo sa čišćenjem jeste da kad neki prostor izgleda napušteno, u stvari u njemu se prelama milijardu interesa koji se uopšte ne vide. Znaš, od toga da taj nelegalni parking zapravo neko naplaćuje, do toga da dom sindikata ima svoje interese, do toga da što imaju prodavnice imaju svoje, pa ovaj što je privatizovao Kozaru svoje, i ti u stvari si u jednom periodu koji ovde trajao, na primjer, još 2-3 godine konstantnog konflikta sa ljudima koji hoće taj prostor za sebe. E, i onda kad dođe sledeći neko koji u blizini nešto svoje radi, onda je to zajednički neprijatelj, neko drugi, i ti si spašen. Znači, progurao si ovaj... Ko je ovde došao kao zajednički neprijatelj? Ovde je došao kao zajednički neprijatelj investitor i hotel, i onda je to, znaš, bacanje smeća. Oni su bacali WC šolju od ozgu umesto da stave dizalicu, pa je to raznelo gomilu stvari tu, pa su sa komšinom oko toga angažovale, pa je nekako tu već bila druga dinamika. Da, sećam se da ste imali problem sa smećem u toj uličnoj galeriji iz ove Kombank dvorane. Kombank dvorana to se zove, yes, tako, da. mi smo inače to kao smeće, čišćenje, pranje prozora, sve to radili, izbacivanje vode, dakle, opština nikad, sad grad, nije sredio dva šahta, nego to nastane malo jezero, to ono, mini Ada Ciganlija nastane to, bukvalno, i to nikog ono se ne tiče, onda mi nekim kofama kao to izlačimo na minus, ono, 10 stepeni i kao pokušavaš da taj prostor dovedeš nekoj funkcionalnosti. A onda se desila Kombank dvorana, koja je u nekom širem narativu s nekim ljudima koji nismo mi bila blagonaklona ka ideji, a prema nama vrlo nenaklonjena, iz ko zna kojih razloga njihovih, i to izgledalo tako što su oni nama uglavnom na dan otvaranja bacali gomile smeća u taj prostor. I mi smo to odnosili, dok se u jednom trenutku nije desila veličina ove prostorije smeća. I ja sam tu, mi je već bio izgoreo fitilj potpuno, uletela sam unutra i htela sam da razbucam ceo hol od besa, i uopšte nisam ni reči birala i pretila, a mislim, ja kad pretim, znaš, moji su dometi užasno mali, ono, da, šta god, ali kao zvučala sam jako ljuto, međutim, naravno, oni nisu to ni malo ozbiljno shvatili, što je potpuno razumljivo, i onda smo organizovali da u stvari gosti izložbe pokupe svo to smeće i donesu pred glavni ulaz Kombank dvorane. I to je bilo podržano od strane komšija. Komšije su izašle iz okolnih zgrada, sišle, zajedno to smeće odneli, došla je policija, ona je to isto malo podržala i njima to grozno, razumeš? I tako je rešen taj konflikt. Na kraju dana ipak svi treba budemo ljudi pre svega. To je ono što je naravučenije iz toga. E, sada da se vratimo na... Ja sad ko Miša Vacić, ali može malo vode. Ajde, slopo, ajde, Voja, supadi, uzmi, daj da te vide ljudi, čoveč. Hajde sada, ono po čemu vas šira javnost verovatno najbolje zna je čuveni upad u bioskop Zvezda. Jel tako? To je, sada, sa Inexom i sa ovime što ste do sada rekli, dali smo malo kontekst, jel te, svega pre toga, ali zapravo je sve to bio deo te inicijative Beograd bioskop i povratak otpisanih, jel tako? Ajde, ispričajte mi nešto više o tome. Pa bioskop i povratak otpisanih je u stvari bila kampanja koju smo mi kao 3 godine gurali pre ulaska u bioskop Zvezda, i koja je adresirala pitanje nelegalne privatizacije bioskopa, pitanje prava radnika koji su svi bili mali akcionari, samim tim bili prevareni tom privatizacijom, i pitanje uzurpacije prostornih resursa na teritoriji grada. Beograd Film kompanija je bila kompanija od 14 bioskopa koji su svi u jednom danu zatvoreni. I nije se dovelo pitanje kao pa kako, šta sad, kako jedan veliki grad nema ni jedan prostor. Ni jedan bioskop. Ni jedan bioskop.
Mi smo pokušali kampanju da radimo tako da nikad ne dajemo izjave, ne pokazujemo se, znaš, ne vide nam se lica i ne koristimo teške reči. Znači, ne pričamo korupcija, ne pominjemo imena, ne pominjemo privatizaciju, ništa, nego radimo tako protest superheroja, zakačimo tablu, na bioskop smo zakačili tablu na bioskop Balkan u znak sećanja na sve žrtve privatizacije Beograd filma. Ne koristite velike reči kao privatizacija i onda privatizacija. Ali znaš, tako bila mermerna tabla koja je delovala kao da je spomen ploča tu za neke druge potrebe. Ove, a inače, ta tabla odlično ilustruje i naš pristup radu koji deluje s polja dosta kao organizovani profi, a u stvari ono sve štap, kanap i pola stvari zaboraviš. I je to je onako najbolja ilustracija. Mi smo, ta tabla je pravougaona i normalno treba da stoji sa 4 štrafa. Mi smo kupili 3. Mi smo kupili 3 štrafa i došli s tim tamo, razumeš? E, tako te sitnice do mnogo većih stvari da ovi dosta objašnjavaju dinamiku našu. I onda je to bilo oko Kozare sahranjivanje. Na 20. oktobru danas nema predstava Dođi juče. Tu je stajalo iznad ulaza, je pisalo već danas, tako smo mi to iskoristili i dodali ova naša slova. I u stvari smo u svakoj akciji radili, nadovezivali se na ono što u tom prostoru ili oko tog prostora postoji. Kao nekakav gerilski ono princip, da, okej. I onda je to u stvari dovelo do toga da su novinari krenuli da se bave temom privatizacije bioskopa. Bila novinarka politike koja u tome baš insistirala i jako puno izveštavala i sve ono što smo mi hteli da adresiramo je u stvari počelo polako da se pojavljuje u javnosti. I kulminacija je bila ovo ispred Sava centra, kad je bio fest. To je sad već negde pred kraj... Pa da, to je februar, na primjer, je fest, jel tako? Mi smo u februaru pokušali prvi put katastrofalno neuspešno dođemo. 14. februara. 14. februara. Sećam se da su oba ulaska u Bioskop Zvezda bili na dan kada Željko Samardžić ima koncert. Da, čekaj. To je mala trivija, pokušaj okupacije. Nije to 8. mart. E, onda je 8. mart bio prvi. Da. Željko Samardžić je pola čovjek, pola 8. mart. Jeste, jeste. E, onda je 8. marta. 8. mart, da. I onda se to poklapa sad kalendarski, da. I uglavnom, mi pravimo tu akciju kao završetak je festa, Goran Marković ima film Plagijator, tu će biti svi, mi ćemo na onaj plato tamo da donesemo 14 krstova na kojima pišu imena bioskopa, stavit ćemo kandila i sveće, jako morbidno, ali isto kao vizualno efektno, i vidit ćemo šta će se desiti. I sad mi kao to postavili sve tu, stojimo sa strane, jedemo kokice i sve vreme razmišljamo kao, i onda kod mene kući ćemo, naravno, posle toga dođemo, birat ćemo fotke i onda ćemo da pošaljemo medijima. Da. Međutim, u tom trenutku sve odlazi van naše kontrole, jer se tu, ne znam, Gordan Kičić fotografiše sa nekim ono, nazivom bioskopa koji je njemu blizak, Goran Marković, ovaj, on to odlazi u glorije, storije, žute štampe nad kojima mi nikada nismo imali domet i ta priča se sumanuto brzo zavrtela posle te akcije. Da. I tada mi planiramo paralelno s tim ulazak u Zvezdu, možda Aksa može. A ja bih samo dakle još malo kontekstualizovao, dakle razlog što se mi hvatamo za te bioskope je upravo taj što dakle ljudi imaju ta sentimentalna sećanja, znaš, kao to bioskop je nekako, znaš, ono to, pogotovo ti stari bioskopi, to eto, ti imaš Voždovac, dakle svako si ima neku svoju priču, ovaj, kao to, ono, vezano za te bioskope, koji su tako neki ti prostor dakle tih, ono, nevinog odrastanja i ne znam čega još, dakle to je ono u Zvezdi, kad smo na kraju bili, to je bilo nepodnošljivo kako dolaze ljudi i onda ti pričaju, moji roditelji su odavde otišli na poređajnu salu, znaš, pa ovaj se poljubio, pa... Ali to su ljudske priče, mislim, prosto je tome dakle, služeno. Da, a posebno zahvalno sa bioskopima jeste, dakle, što nose, dakle, taj ono, emotivni naboj, ovaj, dakle, ti prostori, dakle, nesporno imaju i niko neće reći, ono, pa dobro, nekih se sruši. Iako, dakle, od svih tih kulturnih potreba, bioskop je zapravo najmanje neka nužnost, znaš, ono, je sve prešlo na streaming, digitalno, to, sad ima silnih tih, ono, sinopleksa, znaš, kao, nije da se sad bioskop kao neki, ono, zapravo prostor u kom se prikazuje film izgubio, ali jeste taj neka kultura nekog, znaš, kao to odlaska negde, ono, nekog to grupnog dobacivanja iz zadnjeg reda, šta već. To je bila, dakle, jedna stvar zbog koje su se ti prostori bili tako laki za našu probojnost, a druga stvar je bilo, jeste, dakle, način na koji su oni privatizovani. Dakle, to je privatizovao Nikola Đivanović, ili kako se već taj čovek zove, koji je, dakle, njega neki ekspert za privatizaciju, došao iz Engleske, doveo ga G17+,
I onda je on je dakle trebao da privatizuje bioskop. Izvini, je samo ekspert za privatizaciju kao titula. Zašto? Pa šta ti je čoveče, pa to ti je ministar financija sada. Tačno, da. Mnogi su ovaj, stručnjaci u toj oblasti, ekspert nažalost. Ekspert za privatizaciju, bok ti je. E, i onda je on privatizovao kao stručnjak ovaj Beograd film sa tom idejom da, jel te, dakle to se sada nešto će se prodavati kako već ide i da treba da svoj deo partiji. On nije dao svoj deo partiji i onda je zato ono, otišao niz vodu, tako da je njegova korupcija ono, delom dokazana u onom smislu gdje nije plaćen porez. Da. Tako da je, znaš, kao, ti si, dakle, imaš jednu, dakle, ono, pljačkašku privatizaciju koja je na sudu dokazana sticajem ove, dakle, takih ono, dinamika odnosa na lokalnoj političkoj sceni. Tako da to niko nije mogao sporiti. Tako da su u tom smislu bioskopi bili jako zahvalni. I ono, dakle, što je, dakle, posebno zapravo ono, dakle, tragično u celoj situaciji, što, dakle, 2006. kad se to dešava, radnici Beograd firma se, to kao, oni se bune, oni pokušavaju da dođu do nekog medijskog prostora, da objasne ono šta se dešava, gdje, dakle, se ne radi samo o tome da se, dakle, otimaju bioskopi, nego se, dakle, oni su, ja činim se sa 4 ili 5, ne sjećam se bioskopa, izgradili samo doprinosima, razumeš, oni su se od svoje plate odricali deo da bi mogla firma da se širi, dakle, znaš, kao to, da to i njima pripada jednim deom, ali, dakle, prosto u tom trenutku, dakle, ne postoji nikakvog sluha za to. Tad je privatizacija, dakle, to je ono sve što treba da uradimo, jeste sve da privatizujemo i bit će nam bolje. Ovaj, i dodatno, mislim, dakle, jeste negde ono meni uvek poražavajuće, dakle, činjenica da, dakle, to kao, ono, je mnogo lakše animirati srpsku javnost, dakle, to, dakle, ono, pričom o tome kako, dakle, to mladi treba prostor da puštaju filmove, ovo, ono, nego, dakle, ono, to pričom o tome, dakle, šta se nama kao ono jednom društvu desilo, ovaj, ali činjenica da jeste tako. I onda kad se, dakle, konačno uspešno ušlo u zvezu, u tom drugom pokušaju, kad je Željko Samrđić pevao te godine, ovaj, dakle, naš prvi sledeći ponedeljak, ono, je zasedao Odbor za kulturu Narodne skupštine, koji je izašao sa predlogom da se bioskop Zvezda nacionalizuje. Znaš, kao, od svih problema koje ova zemlja ima, znaš, kao, sad je skupština se setila da nacionalizuje bioskop u centru Beograda, znaš, kao, ne. E, ali to ti je, dakle, kad ono, kao, umeš da odigraš medijski tako da, ono, preteraš u smislu da postane, ono, degutantno zapravo, ovo, šta je. Kažeš, bila su dva ulaska u Zvezdu. Jedan neuspešan i jedan, kao što znamo, uspešan, šta je sad sa Zvezdom u stvari uopšte, to sad više ne funkcioniše, jel funkcioniše, nema pojma? Mislim da funkcioniše Leti, da ona krovna terasa funkcioniše. Kako je izgledao taj neuspešni ulazak u bioskop? Pa dakle, tu smo se malo zaigrali, bilo kao, bili smo u fazonu, sad ćemo mi da uđemo u bioskop pa ćemo da ga sredimo. Znaš, kao da došli smo sa ovim... Sa iskustvom iz Inex filma. Pa ne više, tako da ne znam zapravo šta nam je bilo u glavi, dakle, nikakvog to smisla nema, ali je kao bilo, znaš, ono, kao to u lošem je stanju, pa sad kad došli smo sa onim što usisavaju, znaš, ono, kao dubinsko usisavanje, da, stolic, pa kao to, i pojavio se, dakle, liko i to obilazi i, kao, zvao policiju, dakle, u tom trenutku se tamo nalaze samo Dobrica i Mika, i kao, došla policija i kao, pa nema vas baš dovoljno da bi, jer kao, svi treba da dođu uveče da bi se to desilo. Tako da je to dosta bilo ono, jedan debakl. To je baš bilo neslavno. Treba priznati, jeste. Iako se kao dosta na tome radilo, dakle, bila je velika grupa ljudi koja, znači, to isto možda važno reći za tog načina na koji mi radimo, dakle, mi oko svih tih frontova koje stvaramo, zapravo, dakle, ono, trudimo se da uključimo što veći broj ljudi koji bi tu bio zainteresan. Zato se ti frontovi imaju nekako, znaš, ono, drugačija imena i pojavnosti, da ne bi nosili neki, ono, to, ono, legat naše istorije, nego da bi nam omogućilo da smo sad, znaš, ono, tabula rada, sad se dogovaramo kako nastupamo, šta radimo i to. I ovdje smo okupili samo, ono, dakle, jednu brojku ljudi koja je bila za to zainteresovana, ostalo, eto, dakle, bio je, mislim, greške u koracima i verovatno ne takve predanosti kakvi su imali, dakle, ljudi sa kojima smo ušli u drugom ulasku u bioskop Zvezda, dakle, ove male filmadžije. Drugi ulazak, to je već bila ono senzacija. To da, su bile, to je bilo u oktobru. To je bio oktobar 15. Ne, 14. 14. 14. Da. 14, da.
i ovaj, kako ste uspeli da primenite stečena znanja na iskustava u Inexu na Zvezdu? Pa da, mi, dakle... Ko je ulazi u kanalizaciju smo, tamo? Priznali smo poraz u martu, to je bilo jasno, ali smo onda pomislili da bi bilo dobro da se to, odnosno taj ulaz jako dobro planira u smislu medijske pažnje i u smislu potencijalne zaštite ukoliko policija dođe, ljudi ne budu spremni ili se desi bilo kakva stvar. Tako da se onda u periodu od nekih 6 meseci viđalo gotovo sa svim novinarima i urednicima medija objašnjavajući šta ćemo mi da uradimo i kako bi stvarno bilo značajno da dođe podrška u smislu ono teksta koji neće biti ono, ušli klinci mladi narkomani da otimaju imovinu, već ono hoćemo da se izborimo za naš grad, naše prostore i da napravimo nešto drugo u ovom gradu. I zato je Zvezda izabrana između ostalog zato što je ono na kičmi grada. Znači, pozicija je fantastična da budeš trn, znaš, da poentiraš ono velikim ulaskom, a pritom je ono ostali kao garancija malim akcionarima, bivšim radnicima, da će im vratiti njihove deonice nazad. E, i onda je u stvari planiran ulazak koji je to spektakularan, imamo film, imamo sve, nije čisto, nema veze, šta ćemo, stavit ćemo neki najlon, šta god. Negde oko 200-300 ljudi se skupilo u uličnoj galeriji i mi smo odatle samo upali u Zvezdu i to je bilo kao veliko otvaranje. I naravno po tim adrenalinom i pritiskom i veliki sukob nakon te projekcije koji će posle bojiti i veći deo našeg boravka u tom prostoru. Ok, sa bioskopima smo ono kao na stranu i krećemo se polako ka Košutnjaku, ali mislim da je ovo strašno dragoceno i važno da ljudi razumeju širi kontekst ne samo vaše borbe, nego i onoga na šta oni zapravo sve imaju pravo. Znači, da ovim svim primerima možemo da ilustrujemo, da ih možda uključimo, da razmišljaju u smeru, ok, tamo gde ti živiš, šta je to što vama treba, ko je to ko vas ugrožava. Znači, da li postoji neka napuštena zgrada, da li postoji neki napušten prostor u kom planiraju da naprave novi tržni centar ili neki novi Maxi, Aromu ili nešta god, ono, ideju ili ovo ili ono, ili novu kladionicu. Znaš, kao, možda vam ne treba još jedna kladionica u kraju gde živite. Znaš, kao, kao, možda vam ne treba, kao, znaš, možda bi bilo lepo da imate nešto drugo, kao, i da imate pravo na tu vrstu zahteva. To je ono zbog čega pričamo, jel te ove priče. Kad smo već kod tih prostora, da li se zna možda koliko prostora takvih na teritoriji Beograda ima, a kamoli na teritoriji Srbije? Ne znam se. Taj registar javne svojine, korišćene, nekorišćene, kako god, nije uopšte završen i odluka da se on završi se odlaže poslednjih 5-6 godina, na primer. I duže, ali je poslednjih 5-6 godina to bilo nametnuto kao obaveza, znaš, pa onda iz godine u godinu čuješ kako se taj rok pomera. U manjim sredinama su lokalne samouprave koje su manje mogle to da podvedu. U Beogradu se to naravno nije desilo i deluje kao da se ne dešava. A, znaš, mislim, nekako je jasno da ne postoji baš veliki interes, jer onda ako mi ne znamo šta nam pripada i ne znamo koliko je toga, onda onaj ko zna može s njime da upravlja u sopstvenom interesu. Tako da je ovde, kada hoćemo da nađemo kome pripada prostor, moramo to, neki horuk, agencije za privatizaciju, katastar, juriš onako različite izvore, pa onda dobiješ neku sliku koja nekad može bude i potpuno pogrešna, da, jer nisu ono, updateovani sve ti podaci. Jel postoji pretpostavka otprilike koliko je tih, ono, jel se mere u desetinama, u stotinama, u hiljadama? U hiljadama kvadrata. Ne kvadrata, prostora. A, prostora? Da. O, da. Da. I ono što je, dakle, važno reći, dakle, to nisu samo javni prostori, dakle, dakle, imaš masu nekih prostora koje su, dakle, ono, što u čistom privatnom vlasništvu, a dosta često, pogotovo to kad izađeš malo iz Beograda, pošto u Beogradu, dakle, postoji ta pritisak da se gradi i onda se i rešavaju ti, ono, imovinsko-pravni odnosi, ali, dakle, generalno imaš jako puno nekih prostora koji su zapravo blokirani zbog nerešenih imovinsko-pravnih odnosa, tako da niko ne može ni da sređuje, a ne može ni da te izbacuje jednom kad uđeš, jer, dakle, nije ni utvrđeno ko je tu zapravo polaže pravo na taj prostor. Evo, stoji ovde kao stavka kategorizacija prostora, pa sad možemo da pričamo o tome. Znači, kakve sve vrste prostora postoje
i kakve odnose možemo, kakve odnose imamo prema njima, odnosno možemo da imamo sa njima. Ti misliš da dakle, u ovim prostorima to napušteni, odnosno neiskorišćeni? Ba, između ostalo imaš javne prostore, te ti napušteni, neiskorišćeni, koje su njihove kategorizacije, kako pravno, formalno možemo da ih posmatramo i šta u odnosu na to možemo da uradimo? Koja nam je sloboda delovanja u odnosu na to kakva je kategorizacija prostora? Aha, pa dakle, to je onda zapravo pre svega pitanje ono imovinsko, imovinskog pitanja, jer to je dakle manje važno ono, da li je taj prostor ono javni u smislu dakle otvorene površine ili je, ili je ima dakle neku ono to krov. Dakle, to privatni prostor je verovatno, dakle to kao, ako je neko u stanju da se dogovori sa vlasnikom, je ovaj, verovatno najjednostavniji, dakle to ako vlasnik jeste ono, zainteresovan da ono, ustupi prostor na par godina nekome, dakle to je verovatno najjednostavniji proces. Javni prostori su ti koji, dakle ti onda zapravo sad ideš u tu agenciju za poslovne prostore i onda, dakle, kod njih kukaš da ako je to tri put bilo oglašavano, pa niko se nije javio, da onda dobiješ po nekoj povoljnoj ceni. Pritom, dakle, i to dakle, da bi dobio ono, po jako povoljnoj ceni, dakle, zapravo treba da ti ono, odobri da li gradonačelnik, dakle, ovaj, u svakom slučaju moraju visoke instance, jer si bilo jako puno zloupotreba toga, znaš, kao to sad, ono, registruješ udruženje i onda dobiješ prostor za 10% ono, njeg tržišne cene i onda ti udruženje ima kazino. Ovaj, mislim, što naravno, dakle, je bilo, to je, okay, ovo je rešilo, dakle, tu stranu problema, ali je zapravo užasno zakomplikovalo da neko ko zapravo ima neke aktivnosti koje su važne za zajednicu, a nisu profitabilne, zapravo može da dođe do nekog prostora, pogotovo u ovim uslovima sad ako nisi u ono, milosti gradskih otaca. Ali u svakom slučaju, dakle, taj proces je najkomplikovaniji, zato što, dakle, pored toga što je birokratski komplikovan, zapravo treba i da ti se smiluju razni, ovaj, usput da Iva je spominjala ovo, da možeš da se pozivaš na to kako i negde ima ili nema, pa da tu ono golicaš muda onome ko to treba da odluči. A dakle, ono, recimo, ako bi ja sad razmišljao ponovo da uđem u neki prostor, najpre bih išao u onaj koji je, dakle, u nerešenom imovinsko-pravnom odnosu. Dakle, jer to je prosto nešto što je negde najkompleksnije da neko dođe do toga da te iz toga da ga izbacuje. Ono što imamo dosta, dakle, ono, mislim, i to je, dakle, čini mi se da je važno da razbijemo taj mit o izbacivanju, znaš, kao, jer kažem ti, mi smo stvarno, ono, ja sam ušao, ono, sa time, okej, okay, kad dođe prvi put milicija, to je to, znaš, ono, kao, sad ćemo, ono, znaš, ne znam šta će da se desi. Ovo, dakle, došla prvi put milicija, dakle, ono, svećam se, jer sam jako obratio pažnju, reč nisu progovorili, znaš, ušli su, vidjeli neki, ono, neka deca se deru, mislim, mala deca, kao bilo neka popodnevna neka svirka. A to u Inixu pričaš. Ma da, znaš, ali znaš, kao to je ono, dakle, znaš, kao napravili matine i onda imaš kao malu decu, ali kao jedini band koji hoće svira neki noise band i onda zvali, razumeš, dakle, ono, 2 kilometra vazdušnom linijom komšije, koje ono, je ono, nepodnošljivo. I sad ovi kao dolaze i kao sad vide oni tu buku, ali kao, znaš, ono, tu ono, su bile dosta teže scene pre nego što smo mi, ovaj, mi taj prostor došli. Bukvalno su samo ušetali, videli i otišli. Znaš, dešava se nešto popodne, nije čak ni vreme ono, kućnog reda, tako da nema šta da ti prigovori. Ali dakle, hoću kažem dakle, da njih zapravo dakle, imovinsko, dakle, da li si ti kao u ono, pravno tu, to ih ne zanima do trenutka dok ne postoji ono, sudska presuda koja kaže da te izbacuje. Ono sa čime te postoje iskustva da te izbace vesovske presude, ovaj je ono to vojna imovina. Ovaj, jer dakle vojska prosto ima i svoje pravosuđe i uopšte baš ti, mislim dakle ono to, mislim opet od vojski očekuješ negde da, ovaj, da se bavi ono imovinom, bilo bi glupo da to ne rade. da. Ali ovaj dakle naši sve jako je napušteno, onda oni imaju dakle taj incentiv, mada i tu ima izuzetaka, ali je to generalno da. E sad vi ste imali iskustva i sa vojnom imovinom, koliko se sećam, dole na Donjem Dorćolu negde, al tako. Da. Aha. Visokog Stevana, ali tako negde? Visokog Stevana, da, to je objekat od, na primjer, jedno 16.000 kvadrata. To je baš veliki objekat. Kasarna neka bivša. Da, i jedno preko 10 godina je potpuno napušten.
I postale su neke malverzacije da će ljudi koji žive u hotelu Bristol, u stvari rekonstrukcijom prodajom hotela i to dešavanjem oko Beograda na vodi, biti preseljeni u taj prostor, što se ja još uvijek nije desilo. Sad samo kratko kontekst ljudi koji žive u hotelu Bristol za one koji ne znaju. Da, to su uglavnom vojna lica, izbeglice iz ovog jugoslovenskog rata, koji su u stvari u Beogradu na taj način kao privremeno rešili stambeno pitanje, a to privremeno je potrajalo preko 20 godina uz razne obećanja da će imati bolje uslove za život i čak i preživjeli i dodatno izbacivanje pre prošle ili pretprošle godine iz hotela Bristol i upitno je kako su oni uopšte rešili pitanje krova nad glavom, ali ono što im je država obećala to se nije desilo i taj objekat koji smo mi ušli 2018. nije prenamenjen za stanovanje. Pa dobro, nismo mi ušli, možda, dakle, isto to ono važno reći da... Da, to sam sad i mislila, da nismo mi, dakle, da. Mi ste samo podržali. Mi smo podržali, da. Mi, to je bila neka ekipa koja se već neko vreme interesovala za razne prostore i oni su se nama obratili, mislim, to se često dešava, da nam se ljudi obrate, da im pomognemo ili da protumače to što su podaci o imovini i svojini, ili kako se organizuju, ili neki medijski kontakt, ili šta god. E, pa tako su i ti ljudi došli do nas i zajednički smo u stvari krenuli da mišljamo na koji način bi taj prostor mogao da se okupira. Nama je konkretno bilo jako važno da adresiramo pitanje vojne svojine. Mi smo bili takođe pomagali, podržali akciju u Novom Sadu sa kasarnom Archibald Rice 2012. To je, na primjer, objekat od 8000 kvadrata koji dalje je prazan. I sada je stvarno pitanje zašto ti nešto što neće moći da se prode ili se ne prode neko vreme na tržištu, nisi uposlio kroz aktiviranje za neke druge potrebe, nego si ostavio da zvrvi prazno i da imaš dodatne finansijske troškove održavanja tog prostora. E sad, i dodatno je isto bitno samo da kažemo da je vojska jedina institucija koja ima apsolutni popis svoje imovine. Dakle, na sajtu Ministarstva odbrane postoji master plan i tu su svi objekti koji njima pripadaju, plus fotografije, površine, veličine i slično. E, i tako da nama je to u stvari, nas je triggerovalo, aha, pa dobro, ajde da vidimo šta tu može se uradi, da li uopšte postoji neki prostor za dijalog sa vojskom o objektu koji bi mogao drugačije se koristiti. I posle tog lepog vikenda, kada je tu, a komšije su isto blagonaklono reagovale, tu je bilo neko kuvanje, bili su razgovori, filmske projekcije, bio baš lep vikend, vojska je došla pod punom ratnom opremom i stala između ograde i praznog objekta. Mi smo bili s druge strane objekta, ograde. Znači, ono je jedan apsurd u koji gledaš i nije ti uopšte jasno. Znači, a to nam se desilo bilo i sa onom akcijom ispred Muzeja savremene. Ono lažno otvaranje. Znači, ti imaš bilo koje snage, da li vojne ili policijske, koje sad kao štite praznu zgradu od ljudi koji bi želeli da ih koriste. Znači, to već ono samo po sebi izgleda kao neka groteska. Lažno otvaranje muzeja savremene umetnosti. A to je, da, to je preko NKSS-a, pošto je Mika tad bio, ali mi smo stvarno kao neka hobotnica najstrašnije. Mika zato, tada bio to pre... To nas i optužuju. Legitimno. Mika tad bio predsednik nezavisne kulturne scene Srbije, predsednik upravnog odbora te asocijacije i onda se na nekim zajedničkim sastancima došlo do predloga da se napravi lažno otvaranje Muzeja savremene umetnosti, pošto ne znam koliko se sećaš u stvari, ili ovi koji gledaju, da je tu bio onaj sat što je odbrojavao vreme otvaranja. Znači. To je Tasovac beš otvorio, tako jeste, nešto. Jeste, da. Otvorio sat. Otvorio sat, da. Muzej nije stigao. A da ironija bude veća, dok muzej nije radio, postojao je neki format koji ima se upravio, zvala se neizložba i mi smo bili pozvani da na toj neizložbi učestvujemo. Ne znam zašto naš kolektiv, jer su sve ostalo bili kao to priznati i poznati umetnici. I ono što je bio naš skromni doprinos jeste bio kad uđete u muzej na otvaranje, vidite sat koji odbrojava vreme trajanja izložbe i piše samo još pa vreme savremene umetnosti u vašem gradu. E, i onda je, kad je Tasovac stavio taj sat na fasadu, mi smo malo bili kao pokunjili, znaš, baš smo prepoznali u stvari tu paralelu. Došli smo da napravimo to lažno otvaranje, dostavili smo budilnike, bio neki veliki baner, tu je bilo jako puno ljudi. Facebook event, ljudi koji nas ne znaju lično ili kao ne znaju uopšte šta je pozadinska priča, su misli to stvarno otvaranje, tako da mi dok smo prolazili, znaš, kroz prostor da vidimo da li je sve okej, ono u mrklom mraku, znaš, imaš neke žene u štiklama koje komentariš
kako su ovo ovako bre napravili, ne može naš narod ništa kako valja. Znaš, ono, oni su došli na stvarno otvaranje. I u tom trenutku mi se skupljamo, stiže policija pod kao to punom opremom i kao staje oko prostora. I sad stvarno, znaš, kao, ne možeš ni da gledaš to, to je sad već presmešna situacija. Mi smo te fotke odmah poslali, znaš, ono, kačiš na Facebook, mediji prenose i ove, vade, stigo poziv da je to tako, toliko glupo da bi bilo bolje da se policija skloni. Da, da. E, i onda su se ljudi približili, upaljeni su ti budilnici, znaš, to je nekako kao dresirano, kao, ovaj, važna stvar, ali da, eto, ovaj, samo sam se podsjetila tog... kordona pred mrtvom zgradom. Kordona, da, pred mrtvom zgradom, tačno. Dakle, dva puta kordon pred dve mrtve zgrade koje su bez funkcije već u tom trenutku kao dekadu jednu celu sigurno. Mm. Muzej duže nešto nije radio. Koliko muzej nije radio? Isto, skoro 10 godina. Tako, 10 godina, okej. Okay. 2005, da. E sad, sva ova iskustva zajedno nas polako vode ka onome što s jedne strane akutna tema, jel te, košutnjak, ali s druge strane i tema koja je verovatno najveći simbol svih tih ono, malverzacija koje postoji, a to je čuveni projekat Beograd na vodi. Znaš, to je ono, vi ste svakako bili uključeni i sa pravno-formalnog aspekta u tumačenje celokupne te situacije i u međuvremenu ste se udružili, bili sa Nedavimo Beograd, je li tako? Pa ste izašli ili šta se tu izdeša? Dakle, Ministarstvo prostora je osnovalo Nedavimo Beograd. Osnovalo Nedavimo Beograd, da, izvini. Kako je izgledalo sve to i ono, na kraju ste izašli iz svega toga, je li tako? Pa dobro, dosta kasnije, ali... pa nešto, dakle, mi smo se, jel te, paralelno sa svim ovim osvajanjima prostora koji su se, dakle, to, ono, pokazali, eto tako, znaš, ono, dosta entuzijazma nam doneli, jer, dakle, to što Iva je spominjala, stvarno ti daju neki, ono, povratni osjećaj uspeha, jer si ti, dakle, naš nešto napravio, naš nešto se giba, dakle, ti ne moraš često ni da se baviš time, tu se već nešto dešava, jer je taj prostor, ono, oslobođen. Mi smo paralelno počeli da se, dakle, bavimo i to, pitanjem drugih prostora, dakle, na što javnih prostora, što, dakle, tih ono, gradsko-građevinskih prostora i načina na koji se grad razvija, ali, dakle, to, ono, dosta skromno, s obzirom na naše mogućnosti. I tako, to imali smo neke sitne akcije, sve do, dakle, toga kada je, sad ja sam lošta godina, 2014. To, Beograd na vodi bio izborna platforma, ono, Aleksandra Vučića za lokalne, ono, beogradske izbore. Kad se, dakle, je to, mislim, ono, niko nije verovao da su oni ozbiljni, dakle, te ideja silaska Beograda na reke je, ono, stara, koliko i reke u Beogradu. I, znaš, kao bilo je puno tih nekih projekata, najčešće u vreme izbora. Ali je, dakle, zbog toga što je se to, dakle, tako pumpalo sa sve tim, dakle, onom investitorom koji dolazi 3 milijarde dolara, evra, šta je već bilo, smo mi brzo shvatili da je to zapravo najpogodniji prostor, jer oni mu daju tu medijsku vidljivost, znaš, kao to je zapravo najbolji prostor da se mi uključimo sada u debatu o tome kako se grad razvija i da kažemo, e, ljudi, kao, znaš, ne treba ovako. I ono što je, znaš, kao to važno reći, dakle, jer se to nekako vremenom, čini mi se, malo blurovalo. Naš upliv tu je bio, nije kao to, znaš, kao to, glup vam je ovaj projekat, mislim, jeste i to, ali je primarno je bilo pitanje, znaš, ono kao, a kako smo mi odlučili da je ovo sada novi centar Beograda? Znaš, kao, pa ajde da se, znaš, kao nešto da pričamo o tome šta tu treba da... Pa, znaš, negde govorimo i najgluplje moguće rešenja, znaš, iskopamo veliku rupu tu. A, znaš, bar smo se mi dogovorili, ono, kao, znaš, kao, daj, ono, to... Ipak se radi o nečemu što je tako, znaš, ono, određuje identitet grada, ono, budućnost grada na, ono, za jedan vek, verovatno. A mi smo to tako dobili kao, naš, ono, neko predizborno obećanje, onda se neku maketicu, onda se ta maketica, naš, drugačije u nekom renderu. I nikad nisi, znaš, kažem ti, dobio priliku da
znaš, kao da pričamo o tome, dakle, šta tu mislimo, znaš, kako se odnosimo na sve te planove koji su, ono, dakle, decenijama pravljeni o tome kako Savski amfiteatar treba da bude uređen sa obe strane Save. E, i onda smo mi, dakle, se tu prosto nakačili na taj proces. I dalje dosta živo se sećam tog nepoverenja da će se to desiti. Sve dok nikad nisu počeli da to menjaju generalni urbanistički plan Beograda, da bi omogućili da se to, i to su ga menjali na način tako što su ga, ono, brisali, znaš, kao to je, mislim, kao to, pa znaš, kao to izmene izgledaju tako, brisali. Predlaže se izmena, briše se iz plana, ma, mislim, da ne ulazimo sad u te detalje, iako smo se mi jako trudili da uđemo u sve te detalje, znaš, i možda to jeste i ono i naša greška, jer smo to suviše štreberski, ono, znaš, kao kopali, i onda, kad treba da iskomuniciramo šta je problem sa Beogradom na vode, meni se zapliće jezik, znaš, ono, jer ne mogu da stignem koliko su oni uspeli da stvari. E, ajde, da se ne zadržavamo previše na Beogradu na vodi, samo sam hteo da možda navedemo, onako, čisto formalno, taksativno, šta su sve problemi sa celim tim projektom, i onda da pređemo na ove druge akutne teme. Da li bi mogao sad, recimo, taksativno da navedeš, da ti se ne zaplete jezik? Šta se... A znaš šta, dakle, ono, sad imam tu opet, znaš, ono, da imam, evo sad, kako si to postoje kao pitanje, ja imam da, ono, dva paralelna toka misli, kako da ovaj... Koja se račaju u četiri. Jeste. Ali evo, dakle, znaš, ono, kao, čini mi se da je zapravo, dakle, da je taj ekonomski aspekt nešto što je možda, dakle, ljudima najbliže. Jer, znaš, kao to meni je, ja sam, dosta sam okružen arhitektama u svom radu, ali nisam neki esteta. Pa ne, znaš, ono, kao je stvarno... To počelo sa njome ili... Pa s njom je počelo, ali skrenuti sam stvarno, dakle... A sad se otrglo kontroli. Jeste. Ja stvarno, ono, što ne mogu, meni to, znaš, i ono eklektični beogradski izgled, meni to okej, znaš, to je sada, ono, van mogućnosti da se spase, daj sad da uživamo, ono, u tome šta smo uspjeli da se... A ima ovako, sam putra zvučila, la. E, ali dakle, ono što je skandalozno, dakle, sa celim tim projektom, dakle, jesu, dakle, sve te, ono, komponente, ono, ekonomskog dila koji tu stoji. I recimo, dakle, znaš, ono, meni uvijek je najkarikaturalnije ta ideja ugovora koji kaže, dakle, mi smo sada ustupili tom investitoru zemlju, i on ako za 20 godina ne uspe da je aktivira 50%, onda se zemlja prodaje i oni dele pare. Dakle, kao Srbija investira. Znaš, kao, to je kao da sad ti meni daš, ono, kao lokal koji mi opremiš, da se ja bavim nekim svojim, ono, frizerajom, i ja ako ne uspijem da zarađujem ko frizer, onda ćemo da prodamo i da podelimo te pare. Znaš, kao, ko pristane na takav dil, osim ako ne sedi na obe stolice. Znaš, ne. Ono, kao, to je baš... Znaš, kao, to ti je jedna od tih ilustracija toga, kao, ono, koliko, znaš, da ne pričamo o tome koliko kao mi kao Srbija, ono, ulažemo u to, a koliko ulaži, dakle, taj fiktivni investitor. Znaš, i onda se tu isto provukle su se razne druge stvari koje, dakle, mi nismo uspjeli ni da iskomuniciramo, koje se meni čini da će imati, znaš, velike posljedice po to šta ćemo mi da živimo. Znaš, recimo, tretman javnog prostora je, ono, je potpuni presedan ne u Srbiji, nego, ono, u dosta jednom širem geografskom području, gde je, dakle, javni prostor je sad samo javno po vlasništvu, dok je upravljanje njime dato firmi koja je u većinskom privatnom vlasništvu. Mi smo sad išli to testiramo, ja sam kao podneo, ono, događaj gde ja kao hoću da, ne sjećam se, da naduvamo veliku džinovsku, ono, patku, kao kritiku projekta na Beograd na vodi, dakle, na Sava promenadi, to kako se zove već, ono, tamo kej koji su uredili. I sad, dakle, ja dobio sam dozvolu zelenila, dozvolu opštine, znaš to sad, ko je ikad organizovao događaj i zna da tu ima dozvola, ono, ne zna im se broj. Sve sam ja dozvole dobio, osim što treba dobijem dozvolu Beograda na vodi, kao firme, dakle, kako... Znaš, kao sad ja treba da tražim dozvolu, ono, dakle, dozvolu privatne firme protiv koje protestujem, da mi da dozvolu za javni skup na javnom prostoru, koji, dakle, oni samo baštine, jer oni imaju pravo da ponude potpuni ugođaj, kako već ide to po ugovoru, šta bi trebali. Iako je, dakle, najskandalozniji zapravo deo negde, ono, u tom, ono, strogo formalno pravnom, jeste što smo mi kao predali suverenitet, ono, dakle, oni imaju pravo da traže da se promeni zakon zato što
tako odgovara ono njihovo izgleda. Znaš, kao, to je karika. Evo, ja sam opet sam sad sam ti ono na... da, da, da. Zapenio si, vrati, iskolirati. Jeste, jeste, ali, e, ali znaš, kao to, to, jako je teško to zapravo iskolirati. Mi smo novine štampali kao da bismo ljudima to... Da, sećam ono, se toga, da, sećam se. Pojasnije, ali znaš, kao to ne uspeš ti da dobaciš. Sećam se i te džinovske patke. Jeste. Ma da, da, ali ne uspeš ti, da, i ovo što Aksa kaže, znaš ti, mi smo postali 24 sata opterećeni time. Znaš, šta god je izgovoreno, napravljeno, ti to analiziraš, čitaš, čitaš informaciju izvornu, ono, taj ugovor smo mi čitali na engleskom jeziku, znaš, pošto prevod nije bio dosledan uopšte i bilo je mnogo manjeg sadržaja. I to radiš, ono, 48 sati s punim fokusom, pritom niko od nas nije pravnik, ali pokušavaš sve to da kao prevedeš, ne. I onda, naravno, u toj, ono, toliko je opterećenosti time, ti to ne možeš da komuniciraš na najbolji mogući način, jer je iza toga previše kompleksna birokratska struktura. A ono što je vlast uradila, oni su stavili maketu i onda su ljudi razgovarali o estetici. Ne. Znaš, i sad ti, meni nije bitna estetika, mislim, ja ako sam arhitekta, stvarno neću da razgovaram o tom šamponu, razumeš, tu u sred, nego hoću da razgovaram o tome šta će sve da se desi kao posljedica toga. Sad kad kažeš šampon, stvarno izgleda kao šampon, kao neki head and shoulders, tako nešto. E, i u stvari onda rušenje u Sava Mali bio taj trigger. Znaš, onda je to ilustrovalo... Hercegovačka. U Hercegovačkoj to je ilustrovalo ono što smo mi pokušavali dosta neuspešno da iskomuniciramo pre toga. Neuspešno u smislu za veću neku mobilizaciju ljudi. E, ovaj, hajde nekako sada to stavimo ovako po strani. E pa dobro, samo dakle, apropo, ne, samo apropo, apropo, dakle, toga odvajanja. Da, ovaj, dakle, da, onda smo, dakle, to, ono, to. Da, nisam znao ste vi osnovali zapravo Ne dajmo Beograd, to nisam nekako, nekako mi ta informacija, nekako ste mi stajali odvojeno skroz. A, znaš, možda vam je to bio cilj, da. To je možda samo po tebe, da. Ovo što Aksa pričao, mi smo u svaku akciju koju smo radili uključivali ljude i to nije uključeno onda kao Ministarstvo prostora, nego to dobije neko novo ime. Znaš, to dobije, to ono što vam malo pre pričao. Eto, i tako je bilo i Ne dajmo Beograd, znaš, to je. Bile, i vidiš, ja nisam nikad spojio te dve tačkice. Redak si. Ali u svakom slučaju mi smo u jednom trenutku onda odlučili da sada take te ono, entitete, dakle da je ovo prosto ono, previše uzelo maha, svakako je sada i vidljivije i ono, mnogo ljudskije i sve drugo, dakle da prosto treba da odvojimo jedno od drugoga, da se mi vratimo na... Izvorno. Na ono da, što smo se bavili, a Ne dajmo Beograd je prosto krenuo sada već ono, jednom... putem gradskih politika. Na. E, sad polako stižemo do Košutnjaka i Košutnjak nam je takođe dobra veza sa onime što vi zapravo radite, što je možda jedan od najkorisnijih delova vaše delatnosti, a to je edukacija i obuka lokalnih ono, ekipa, da nazovemo tako, u odbrani njihovog kraja, gde god oni žive, njihove zajednice. Jer kroz sad sva ova iskustva koje smo pisali, ono, ste, naučili ste valjda puno toga, znaš. Sad imate osobu za kanalizaciju, pretpostavljam. Ili se i dalje vadi slamčica. Sada se trenutno na Košutnjaku, Košutnjak je trenutno u fazi razmatranja vaših žalbi. Je li tako? Yes. Primetbi, kako se to zove. Vidio sam svoju fotografiju sa onim hordom papira, ono. Jeste, dođeš sa tom hordom papira i onda moraš da ih vratiš nazad i onda upakuješ sve u koverte i onda pošalješ poštom i to je bilo, da. Stvarno, čekaj, da. Ajde sad kao, mal, jedna stvar koja je meni sve vreme negde u glavi, a sve vreme mi je negde glupo da pitam, ali kapiram da je, možda je čak i razumno, sve, dok razmišljam o tome čime se vi bavite i to što vi radite, taj duh akcije, zajedništva, gerile, to je sve strašno uzbudljivo. Ta kulminacija vaše ideje kada dođe do realizacije je strašno uzbudljiva, ali zapravo na tom putu do realizacije ima jako puno birokratije. To je ono što je, taj pešadinski posao prolaženja i krčenja kroz tu birokratiju, kroz tu papirologiju, to je ono, ja, znaš, meni kad stigne attachment na mail, ne otvorim ga 3 nedelje, razumeš, znači, znaš, kao, znaš, meni je tako se pojavile mobilne aplikacije za plaćanje, ja od tad ne kasnim s računima, razumeš, ono, čim vidim red ispred pošte, samo okrenem i idem dalje. Ove, i mislim da prosečnom građaninu, posebno u Beogradu, gde su konstantno velike gužve, gde živimo, ono, kako se zove taj film, Terija Gilijama, Brazila, tako beže, doživljavamo ga na taj, znaš, kao birokrat, znaš, ja
smrt i odlazak u pakao doživljavam kao večito stanje na nekom šalteru koji je na pauzi, znaš, tako da, kako, koliko vas i kako izgleda zapravo vaša svakodnevica u bavljenju tom papirologijom i kako izgledalo to za Koštunik? Pa sad zavisi stvarno, ovih poslednjih nekoliko nedelja je bilo to, češenje po dokumentima, beskonačno čitanja, beskonačno telefonskih poziva raznih zabrinutih građana, ne samo vezano za Košutnjak, nego i za Pančevo, i za Kosančiće Venac, i za Blok 39, i ne znam šta je još sve bilo, Mirjevo. Ono, u raznim, Mirjevo, razni javni uvidi i rani i javni uvidi. Gde onda ti sad to prvo sve prevodiš, prevodiš im proces, to je jedna stvar, znači šta je ono što se događa sada. Onda pokušaš da prevodiš šta je sadržaj tih dokumenata, pa na šta mogu da se pozovu, pa kako da se organizuju, pa onda naravno ne možeš sve da prepustiš ljudima koji prosto ne mogu sad u 5 dana da savladaju urbanističko planiranje i onda sedneš i prečešljavaš i praviš to sve. Tako da smo mi u poslednjih 2 nedelje pročitali jedno 5-6 planova, i ti svi planovi imaju po 70 strana, pa onda to podrazumeva čitanje drugih planova i zakona da bi mogao to sve da ono, sklopiš. I dosta smo, ono, dosta smo se umorili. Prva stvar je bila Košutnjak i sad mi sa svim tim stotinama primedbi, znaš, ono, i 100 puta ih nosiš od naše kancelarije do sekretarijata, dođemo tamo na 300 stepeni i dva tipa stoje na vratima i kao, evo, u ovu kutiju. Znači, i kao sad kao, pa nećemo tako završiti ovo. Nećemo sad sve ove napore i ovo poverenje koje su ljudi tebi ukazali da ti predaš te primedbe, da ih ti sastaviš, da kao to što si ti rekao je u stvari istina i oni tebi veruju, neće to sad završiti u toj kanti. I onda, okej, aj sad opet ta nazad, onda sve prepakivanje, onda pošta i ono, to je, mislim, po ceo dan izgubiš bavljaći se time, ali radiš to između ostalog zato što si zaslužio, imaš neke ljude kojima odgovaraš zbog toga, a i zbog ono lično odnosa prema tome. Znaš, to je ono, mislim, ja pretpostavljam da i ti i ove razne neki ljudi, kad vidiš nepravdu, ti na nju reaguješ i reaguješ svim svojim mogućim alatima. Znaš, i nećeš da dozvoliš da te tako neka glupost puta. To što oni stavljaju tu kutiju, to je van procedure. Znaš, to ne može tako. I mislim, moramo da negde, ono, okej, naći ćemo načina da te primedbe pročitate, pa kako god to bilo. E sada, dve stvari tu. Nije tačno da ljudi kada vide nepravdu apsolutno nju reaguju svim mogućim sredstvima. To je prosto, nažalost, istina. Da, dobro, ne svi, neki. To je prvo, čak i ja u brojnim slučajevima svedočenja nekoj nepravdi, možda nju skapiram ono 7 dana kasnije kad razmislim o tome, negde mi pukne istina na pola gutlja kafe, znaš. Ne uključuješ se uvek u svakodnevni život ono 100%, znaš, kroz dan, znaš, ideš na autopilotu si veliki deo svog dana, a u nekim situacijama prosto i prevagaš kao, znaš, imam ovu obavezu, ovo možda nije toliko sad važno da ja sve ovo sputam zbog ovoga, znaš, ta vrsta altruizma, ta vrsta osvešćenosti i uključivanja u lokalnu zajednicu je zaista vrlina retkog broja ljudi među koje svakako spadate vi, to je ogroman dar društvu jednom, mislim da tu leži jedna velika vrednost vaša, jer činjenica da vi prosto žrtvujete svoje slobodno vreme. Znaš, ko ustaneš ujutru i šta radiš? Radiš nešto od čega ne živiš. Znaš, kao, sediš i prečešljavaš dokumenta stanovnika koji te zovu, koji su zabrinuti ili imaju problem sa nečime što je u domenu grada Beograda. Znaš, sad vi njima pomažete da čitaju tu dokumentaciju, da pročešljavaju tu dokumentaciju, da tumače tu dokumentaciju i kako da sastavljaju adekvatan dokument koji bi bio odgovor na to što se njima dešava. To je prosto, ono, znaš, ja bih dao sve na svetu da imam jednu takvu osobu pored sebe, ono, 24 sata dnevno, razumeš? Ja imam milion takvih problema, a verujem i svi drugi. Od nerešenih imovinskih pitanja pa do ko zna čega sve. To je jedna stvar, a druga, odlutao sam, sad sam već zaboravio što kaže, koje su osnovne stvari koje biste vi mogli, koje vi savjetujete ljude koji nailaze na nekakav problem, znaš, vi radite sada obuke i pomažete nekakvim lokalnim zajednicama da se pobune, usprotive, odbrane, pre svega odbrane, verovatno, šta vas je vaše iskustvo do sada naučilo i kako je najpametnije postupati, kako se organizovati, znaš, sad to može se primeniti na mnoge druge stvari, ne samo na ovo.
Pa znaš šta, dakle, tu dosta ti zavisi od toga gde si došao. Znaš, ono, nekako sad ako bi da sumiram te naša razna iskustva bavljenja sa raznim to, problemima u određenim krajevima, ono što je negde, to treba reći, uvek veće šanse da uspeju imaju oni koji, ok, pre svega je onaj koji s druge strane nije toliko moćan. Znaš, to ako si sada, ono, si se suprotstavio nekome koji je dosta visoko pozicioniran u ono, vladajućoj kliki, izgubit ćeš kako god da okreneš. Ali druga stvar je, znaš, ono koji je da koliko socijalnog kapitala ima unutar same grupe, dosta će odrediti to kolike su šanse, znaš, kao, kod ne, ja znam ovog novinara, ja znam ovog geodeta, ja znam ovog, znaš, kao, taj tip resursa koje ono unutar jedne zajednice ima dosta pomaže. Ono što je dakle negde naš to ono misija jeste da tamo gde toga manjka pokušamo da ga što više donesemo. Ono što je isto dakle negde ono naš apropo dakle tih svih raznih lokalnih borbi, znaš, one će pre uspeti ako su ustrojene onako vojnički, kako to kod nas generalno ovaj, i vole, znaš, kao obično to bude, znaš, glavni bundžija je neki, znaš, kao to lokalni taksista koji onda to sve postrojava i kao tako se ide i sad, znaš, kako god to nema smisla, ipak je, ono, dakle, ima nekako se dešava. Retko kad smo se susretali sa, ono, grupom koja je inherentno demokratska. Meni je dakle, najdraži primjer bio ono u Bregalničkoj, kad se nešto, to isto je jedan od Beograd film imovina, ali on je otvoreni bioskop Beograd filma u Bregalničkoj. Gdje beše Bregalničko? Na Zvezdari, dakle, okay. Kod bulevara, da. Ovaj, u svakom slučaju, dakle, tamo je neki parkić koji se tada dosta intenzivno su koristile ono, lokalne majke sa decom i sad je to na nekom bilo udaru. I sad neko nas tu zvao, mi se pojavljujemo, ovaj, međutim, dakle, ono, naš, majke nemaju vremena za, ono, dakle, naš, o, herojske govore, ovaj, ustanika i, ono, dakle, dugo preglava. Kako se nešto kaže, treba se tako neko ode i, ono, to se sve dešava. Nemamo mi šta. Ne razumim, kako nešto? Pa kako se nešto kaže, treba da se obaveste, naš, kao ovi tamo, tako se već, naš, jedna žena odšetala i radi na obaveštavanju. Znaš, kao, nema praznog hoda, nema sad to, kao, sad ćemo da se napravimo strategiju i to. Ovaj, hoće kažem, dakle, naš, dosta zavisi od toga, znaš, kao, gde si došao, šta je problem, ko je, ono, ko je s druge strane, znaš, ono, i šta su, dakle, resursi s kojima ti, ono, kao, mi svi zajedno raspolažemo u tom trenutku. Tako da je to dosta je, ono, dakle, znaš, alhemije u tim stvarima. Ono na čemu mi insistiramo jeste da se zapravo, dakle, te vojničke strukture kojima smo skloni negde pokušaju da se, ono, egalitarizuju. Znaš, da je to negde važno za sledeći korak koji dolazi uvek posle neke od tih borbi. To je isto, ono, jedna od najvećih tragedija našeg, ono, bavljenja ovim stvarima je što, dakle, znaš, nama je, ono, bager koji je došao i zaorao u lokalnom parkiću i ono što konstituiše sada neku zajednicu koja ide, ono, gde ste pošli, ono. Ovaj, dakle, jako retko, gotovo nikada nemamo primere gde kao se ljudi okupe i kažu, oj, sredimo, vidi, ono je tamo, ono, nekad, ono, neko bacali đubre, oj, sad tu napravimo, ovaj, ono, nešto zajedničko, znaš, kao, jako retko. I onda i ove koji se, ono, bore, za, ono, protivu nečega, kad dođe taj trenutak da treba sad da se smisli, ok, evo, odbranili smo ovu javnu površinu, aj sad da vidimo kako, ono, često se to raspadne po svim šavovima, jer ovi hoće parkira kola, ovi hoće da, ono, lupaju loptu, ovima smeta lopta, znaš, ono, dakle, kako već, ovaj, ide i sve odavljaju. I onda negde, ono što je, dakle, to nama primarna negde, ono, žar, jeste, dakle, da taj bunt koji dolazi u tim svim sad prostornim, ono, klinčevima, nekako, znaš, ono, prevodimo u nešto što, dakle, može da, ono, ide korak dalje ka nekoj, ono, zajedničkoj imaginaciji. E, to je sad ono, ovom smeta lopta, ovom ne smeta lopta, to je ono o čemu arhitekte na fakultetu nikad ne razmišljaju. Da, tačno.
I to je, sećam se kada je na Voždovcu trebalo da se gradi, koji se na kraju izgradio, Super Vero ili šta je već bilo. Tu su bili sukobi stanara jer je to trebalo da bude njihov prostor, za, da li za parking ili šta već. Jeste, dobili... Kostolački gore, da su na tri solitere, jeste, jeste. Tako je, tako je, Kostolački. Tu su bili sukobi duže vreme i na kraju, ne znam kako su razrešili to, mislim da su im dali neke parkinge ispod, ali nešto... Ali na kraju krajeva izgradio se taj Super Vero koji vrlo srećno koriste. Ali sad, dobro je bila ova poenta da se ljudi ovde obično probude kada naleti problem. Ono, kad dođe bager, zaore i onda su fazono, tad ljudi vide stani šta se ovde dešava. To smo mi radili anketu kada je bioskop Voždovac u pitanju. Znaš. Svima je negde, pošto on prilično jaka simbolika te opštine, ovaj, svima je on negde drag u srcu, znaš, i ima to neko lepo sećanje, nostalgično, ovako ili onako, koje ipak treba da im se probudi, znaš, i onda ne razmišljaju, prolaze svaki dan pored tog prostora posljednjih 20 godina, razumeš, i kao sad je u korovu propao i nikoga to ne zanima i ne obraćaju pažnju mnogo na to, ali kada im kažeš, e, znaš, da će, ne znam, sad će da dignu ovde kladionicu, e, tad im je problem, znaš. Kako se ljudi... ono, angažuju, aktiviraju da se bave svojim prostorom pre nego što naiđe problem. To je kao kad učiš decu da treba da peru zube pre nego što se po zubi pokvare, znaš. Da li imate tu neki primer dobre prakse tu? Pa to im, da, to je na primjer pre nego što dođe bager, onda mora da se učestvuje u ovom procesu urbanističkog planiranja. Znači, ne. Ovi javni uvidi, primetbe i slično. To je ono što može, što u idealnoj situaciji može taj bager da spreči. I istovremeno užasno odbojno ljudima, ne razumeju jezik, ne razumeju taj crtež, mislim i moje kolege, ni ja nisam ona na fakultetu naučila kako tačno da ga čitam, šta ja to mogu da formulišem, znaš kako mogu, a možeš u stvari šta god hoćeš da napišeš. Ja sam okačila jednu od omiljenih primetbi s Košutnjaka, znači mi smo sastavili naše, podelili, ljudi su ih potpisali, ali je stigla jedna nezavisna i žena je napisala, molim vas, ja ne mogu da pošte, ni do sekretarijata, ajde vi. I primetba glasi, ne možete ovo ovde, nađite drugo mesto. Odlična primetba, razumeš? Pa samo, mislim, ti iskazuješ jedini način da iskazuješ svoje nezadovoljstvo i mišljenje. I ne mora da bude ono profesionalno saopšteno. E, tako da uticanje i biti informisan o planovima, sad ljudi to niti imaju vremena, niti razumeju, iako to izlazi na sajtu grada, ali jedan od dobrih primera je, na primjer, naš rad sa Zvezdarom, sa Zvedarcima, sačuvajmo Zvezdaru, gde je bio plan da se ova, kako, okretnica, ne, zaobilaznica, kako se to zove? Okretnica, ne, ne znam. 28. Neka, ne 28 trola, nego ovo što treba da premosti, smanji intenzitet saobraćaja u centru, fali mi reč. To je zaobilaznica, da. Tu prođe i poseče veliki deo zelenih površina i drveća. Ljudi su se organizovali, neko od njih je čuo da se to dešava i oni su prosto hteli da znaju kako da se uključe i šta treba da rade. Kontaktirali su nas i sad mi smo prvo počeli od toga da kao objašnjavamo sad, i znate ovaj plan, onda će oni ovo, onda će oni ono. Međutim, to je već delovalo da pošto on, kao što si me ti pitao na početku koliko to tačno zauzima prostora, sad ti ne možeš da objasniš, kao dobro, ajde da označimo našim telima koja je to površina, znaš. I onda kad su ljudi stali tako u taj krug, onda je bilo kao, jo, čovječe, vidi koliko oni u stvari seku. To je baš veliko. Onda se tu probudi novi nivo želje da se angažuješ. E, i onda je naša koleginica Božena Stojić, ona je potpuno briljantna u tom radu, dakle, onda je ona s njima polako sela i objašnjavala svaki korak, svaka reč šta znači, kad se šta radi, šta to podrazumeva i slično. I u decembru prošle godine pravimo mi neko kupljenje u KC gradu i pojavljuje se Ana Popovicki, ona je iz Zvezdarske šume, a zašto je pominjem, ona je psihološkinja inače po profesiji, i počinje da priča o tome šta se dešava u Zvezdari, oni su inače uspeli da odbrane i da zaustave plan, to je pozitivna priča, i počinje da priča, ali ja sve vreme imam utisak da ona moja koleginica, jer je njen rečnik fenomenalan, znači tu su svi termini, ona zna što oni znače i tu je sve povezano. Ne. I te posle ja pitam Boženu kao, pa čime se ona bavi? Kao kaže, pa ona je psihološkinja, ali kao sve naučila. Znaš, i to njoj je dalo snagu i sad, na primjer, oni nas jako često zovu da vide šta još ima aktualno, gde mogu da se uključe, dosta su se povezali s inicijativom,
za naš kej, s kojim smo isto pre toga radili, sa nekim drugim. E, to je ono što bi, na primjer, mi volili da vidimo da je intenzivnije, jeste ono da izađemo iz okvira ne u mom dvorištu i da se sve te lokalne borbe zapravo povezuju dele iskustva i, znaš, ono kao taj način motivišu ljude da se angažuju oko svojih naselja. Dakle, vi bi zapravo mogli da budete nekakva platforma za umrežavanje svih tih lokalnih frontova, nazovemo to tako. Ali da li na nivou principa otprilike imate ono sad neku sliku korak po korak kako prepoznati, kako se organizovati i kao koji su prvi koraci koje treba uraditi i šta nikako ne raditi? Pa opet, jako zavisi u kom stepenu, znaš, u kojom trenutku. Da, ali imamo i neka opšta pravila. Pa, znaš, baš mi je teško da sada, znaš, a da opet ne zvučim kao, ono, budite bolji ljudi. Dakle, da, znaš, jako zavisi od toga, znaš, u kom trenutku si ti to tu nesreću saznao, ako je neka izgradnja. Ja bih se vratio, dakle, na ovo pitanje, to, znaš, kao to, da kao ljudi nešto kao uzmu da kao to se dogovore, nešto naprave. Mislim, ima toga, ono, to kao ljudi hoće, dogovore se da srede neku zelenu površinu, da im bude parkić, znaš, kao desi se, mi nemamo puno kontakta sa tim tipom inicijativa, ali to jeste negde, ono, kao taj, ono, neki, ono, pozitivan trend. Ali ono čega to uopšte ne postoji i što negde nama sada predstavlja najveći izazov, jeste to, znaš, kako se mi kao društvo dogovorimo šta mi hoćemo. Znaš, ono kao, sad je dosta zanimljivo, je trenutno je u izradi generalni urbanistički plan Beograda za 2041. Znaš, kao to. I sad kao to bi trebalo da za nama zada neke smernice gde ćemo mi biti 2041. Znaš, I gde ćemo biti 2041. Pa to, nakon pojma nemamo šta moguće će u tom dokumentu. Moguće nigde, da, moguće tog dokumenta neće ni biti. Ali zanimljivo je, znaš, ono kao, mi bi kao, znaš, kao neko na društvu trebali da razmišljamo o tome, znaš, kao to, ja ću imati 57 godina, ono, ti ćeš imati 59, šta smo rekli, znaš, ono kao... 2040, to je za 21 godinu imaću 59 godina. Wow! Pa to ti gaš, znaš, kao, i gde je to gde mi idemo, znaš, kao, ono što je... Što, ono, izgubili smo potpuno mogućnost da kao to vodimo dijalog kao društvo. Znači, kad pogledaš, evo, recimo sad ove sve urbanističke stvari, znači, mi i tu ne možemo više da se ono dogovorimo i, znači, kao to, ono, pitanje Trga Republike, to se isto polarizuje po liniji toga da li si za vlast, da li si protiv vlasti, da li hoćeš rušiš vlast, da li rušiš opoziciju. Znači, ono kao, mi više ni o čemu ne možemo da kako pričamo kao šta mi hoćemo za 20, znaš, kao recimo to imaš neminovno neke trendove toga, ono, Beograd se ono jako brzo zagreva svake godine, evo sada ono imamo najtopliji dan ove godine, Bog te pita kako će to biti ono za 20 godina, kako se mi odnosimo prema tome, znaš, kao kud plovi ovaj brod, znaš, kao okej, znaš, kao sad dešavaju se tu čuda, znaš, evo sad ono spucala nas korona, ko zna šta će nas, kak je ono, koliko puta će hiljadugodišnje vode da se dese u narednih 20 godina. Ali sve jedno, znaš, kao, ajde, šta je nama plan, znaš, onako, nekako mi se čini da potpuno kao, znaš, nama je ono jedina politička imaginacija koja postoji ovde, kao mi kao evropske, ono, kao to da budemo deo evropske porodice naroda, znaš, ko se više seća šta to znači, znaš, ono, kao, to nekad je kao zvučalo kao, ono, uverljivo, sad, znaš, kao to ovi klinci koji su se rodili nakon što smo, ono, kao, jel te, 2000-te, znaš, nema nikakav odnos sprem toga, kako bi Evropa, mislim, ono, dakle, ko učitava više u to neku pravdu, i to je negdje, znaš, kao što je poražavajuće, nekako to, imaš neke označitelje koje zapravo ništa ne znače, dakle, ili smo zaboravili šta znače, i samo se ono to, recimo kao Beograd hoće bude evropska predstavnica zelenila, je tako zove? Zelena predstavnica Beograda. Zelena predstavnica. Znaš, kao ovde šeku 30 hektara šume, ovde, znaš, ono, betoniraju, znaš, onako, potpuno ludi, ali oni hoće se okite, znaš, titulom, dakle, to je, znaš, to je način na koji radi. I, dakle, meni, i sad, dakle, ono, čega se ovo pokreće, dakle, ja i to ne znam kako, ono, kako to voditi u ovom društvu, u ovom trenutku koje, znaš, kao toliko je, ono, sve tenzično, ali mislim da, znaš, kao da mi to moramo da radimo, ne bi li ono, ikada ono, se nešto desilo. Znaš, kao, moraš da zna, znaš, kao, pogotovo je to planiranje zahvalno, jer ti tako moraš da planiraš ono za 20 godina, za 40 godina, znaš, ne može, ja krenem obilaznicu ovde, onda dođeš ti, onda kažeš, a ne, sad ćemo ipak ono, kao, ovde da ga proteramo. Znaš, kao, to su... da ga proteramo, to je ta izvod. Pa, svoj to, znaš. Ok, e sad, a šta se dešava zapravo...
kao što ste pominjali primjer Beograda na vodi, kao, znaš, neću gledam taj šampon, neću gledam tu etiketu, znaš, tu etiketu, kako se zove, maketu, nego hoću da znam šta se dešava iza svega toga. Tu je, recimo, dobar primjer Kosančiće venac. Šta se dešava sa Kosančićevim vencom? Šta se dešava sa blokom 39, ili tako? Šta se zapravo tu sve dešava? I, na primjer, jedan od dobrih primjera kao ta psihološkinja sa Zvezdare, ja mislim su Čavić i Šaponja, znaš, oni su sada savršeno savladali terminologiju i sve kada je Savski nasip u pitanju, ili tako? Jeste, Savski nasip i inicijativa za naš kej, isto, da. E, pa Čavić je baš dobar primjer toga, on često to komentariše, znaš, kako je sad to sve savladao. Šta se dešava sa ovim planovima? Dakle, odjednom je sad to, kako je za vreme vanrednog stanja, je planski proces bio potpuno obustavljen, onda su valjda ti planovi čekali da se dese, a inače je leto, kad god hoćete da proturate, to sam naučila još davno kad sam se malo praksom i bavila, kad hoćete da proturite nešto što neće dobro proći, onda to radite u letnjem periodu kada niko nije u Beogradu. A inače se radi u podrumu gradske uprave, tako da je već prostor vam govori da nećete tamo da odete, niti možete ga nađete i vrlo često tamo ni nema osobe koja to može da vam objasni. Mm-hmm. Tako da je sve to, to su naznake, kad je nešto letnji plan, onda znaš da to će biti potencijalno hororično. Paralelno se dešavaju Kosančić, Košutnjak i blok 39, blok 39, da počnemo od toga, to je parcela koja je namenjena visokoškolskom obrazovanju, odnosno visokoškolskim ustanovama. Na toj parceli se nalazi FDU. Na toj parceli je konkursom 2010. godine odlučeno da se gradi centar za promociju nauke. Odnosno, pre toga je odlučeno drugim dokumentima, ali onda je napravljen taj konkurs i to je bio onaj kao Čapeler, austrijski arhitekta, je dobio tu nagradu, kao neki oblak koji je na nogama. To je već delovalo kao naučna fantastika i tad u smislu arhitekture, ali u smislu namene to je bilo potpuno na mestu. I onda je to tako pauzirano, dakle ništa se s tim nije desilo, promenila se vlast i dalje to visilo kao ideja i onda vi odlučite da ovim planom prenamenite zemljište, dakle da to više ne bude visokoškolsko obrazovanje, nego da tu stavite komandni centar MUP-a sa heliodromom. I jasno šaljete poruku, mislim, bar sam je ja tako čitala, da mi onda ne želimo misleće mlade ljude, nego želimo represivnu državu. Je li to poenta? Šta je druga poruka toga? Ako uđemo u samu proceduru, tu prosto nema osnova da se radi ta prenamena. I to je kao jedna od glavnih primjera. Misliš tehnički ili kako? Nema osnova, nema osnovu čega. Da. Na osnovu kog tačno plana, studije, zakona, čega god si ti odlučio da radiš tu prenamenu iz visokoškolske funkcije u komandni centar. Komandni centar MUP-a, da. Što se tiče Kosančića, to je malo drugačija situacija. Dakle, radi se o onom šancu od velikih stepenica do Narodne biblioteke. Okay. Dakle, to je potez od ulice Kosančiće Vena, znači ispod Mike Alasa kuće, do Karađorđeve. To je otprilike obuhvat plana i on je sada završen je javni uvid. Znači, šta smo primedbovali smo. Biće javna rasprava, tad možemo da malo pojačamo naše primedbe u razgovoru i to je kraj. Dakle, to je kraj procedure. Ono što se tamo planira je negde oko 20.000 kvadrata javne namene kulture i 7.000 kvadrata stanovanja. Naravno, uz podzemne garaže i sve ostalo. I sad tu ne bi bio problem, a to je dosta u poslednjih par nedelja kad su se te primjer pisale, dosta bilo rasprave, dakle nije naš stav da ne treba da se grade ti objekti, nego da biste vi izgradili 20.000 kvadrata galerijskog prostora, mora da postoji neka studija na osnovu koja je to proračunato. Jer, evo da objasnim o kvadratima, to je 4 muzeja savremene umetnosti na toj lokaciji. Dakle, mi moramo da znamo šta će biti njihova namena i da li je neko dobro razmislio o tome, jer ako nije, a to se desi, onda ćemo posle 2 godine ili već neko vreme to pretvoriti u tržni centar. E onda smo u velikom problemu. Znači, iz tih razloga se mora mnogo ozbiljnije pristupiti procesu planiranja, a ne to tu ćemo da proteramo, jer su te greške koje mi pravimo u građenoj sredini večne, one ne možemo da ih popravimo posle, nego ih onda samo prilagođavamo još sumanutim idejama.
I recimo da to negde, ajde onako u najužem smislu šta se dešava tamo, tamo je rađeno dosta konkursa, rađena su tri konkursa za te lokacije, jedan je konkurs Gradske galerije koji se u samom planu i priznaje, drugi je za tu zgradu ansambla Kolo, koja s prosto planom ono uopšte ne pominje, nego to sad neki multifunkcionalni centar. A ti kad kažeš multifunkcionalni centar, to ne znači ništa u našoj praksi. To je samo ono, nisam znao kako nazovem ovaj prostor, pa neko da bude multikulti, razumeš? Ja. A ono šta je u stvari unutra, mi nemamo pojma. Samo hoću da to bude jasno, dakle da mi podržavamo javne namene i javne funkcije i podržavamo ideju arhitektonskog konkursa kao nešto što je, ajde to, bar neka instanca dijaloga kako neki prostor može da izgleda, a onda bi pozadina, odnosno ono što je iza toga trebalo bude i kako smo do toga došli, jel da? Da. Sve vreme hoću da pitam, i to me zanima negde sad sve ovo što smo uobličili u Srbiji, o Beogradu prvenstveno, nažalost, ali negde su to dobri primjeri za ostatak zemlje, mada ćemo malo o tome, kakva je situacija sa okolnim republikama, kakva je situacija u Bosni, kakva je situacija u Hrvatskoj, kako se mi pozicioniramo u odnosu na okruženje i kako se pozicioniramo u odnosu na primjere dobre prakse u razvijenim zemljama? Znaš, je li ima nekih dobrih primjera kako su se neke akcije odvijale i kako su ljudi uspeli da se izbore za nešto dobro, na primjer, u Zagrebu ili, u Sarajevu ili... Ićeš ti? Izvoli. Ili možda je Skoplje najbolji primjer, ono, tamo se dešava je tragedija. Da, Skoplje je dobro. To Skoplje je stvarno tragedija za sebe u tom smislu. Pa, meni bi, na primjer, bilo interesantno ovo sa Zagrebom i sa njihovim generalnim urbanističkim planom. Mm. I, u stvari, nama ekipa iz Zagreba je jako bliska i mi to već skoro 10 godina sarađujemo, potpunjujemo, se učimo jedni od drugih i kao to i privatno smo dobri prijatelji. I baš je kao taj zajednički rad u stvari nekako bio otelotvoren kroz ono što se dešavalo u Zagrebu pre 2 godine, ali tako bilo? Mogu mi prošle godine. Prošle? Prošle, eto, vidiš je. Dakle, mi smo ovde to učili Beograd na vodi, sve korake znamo na pamet, sve pokušavali smo da odbranimo taj prostor, nije nam uspelo, ali smo to nakupljeni smo znanjem i nakupljeni smo svim informacijama. I u Zagrebu se prošle godine dešava da njihov gradonačelnik, večiti gradonačelnik Milan Bandić, odlučuje da gradi Zagreb Manhattan, kako se to popularno zove, isti investitor na Savi, gde vele sajam gradi Novi Zagreb na vodi. I mi sad kao to odmah, znaš, što idu telefoni, kako, šta, ko je ovaj, znaš, što obratiti pažnju, ono daš jedan kao set znanja, šta sve stoji za toga i u stvari i set naših grešaka, što je užasno važno. Jer učiti iz grešaka je mnogo velika stvar i nekada je mnogo korisnije podeliti to gde smo sve pukli i na što nismo mislili, nego koliki smo mi carevi, šta smo sve napravili. Znaš, to je kao inspirativno, ali ovde se više uči. I oni su uspeli u stvari da... Mada i kontekst Hrvatske drugačije, imaš bar neke medijske slobode, znaš, imaš institucije koje su stale. Znaš, mi smo bili pozvani na razgovor o problemama tog projekta na arhitektonskom fakultetu, gde je stao arhitektonski fakultet iza toga. Da. Ovde nije. Znaš, ovde su sva esnovska društva i urbanisti i društvo arhitekata Beograda ćutali slično. Mm. I onda se ta kampanja zavrtela i Zagreb je uspeo u stvari da spreči izmene i dopune tog plana, da skupi dovoljno potpisa i dovoljno primedbi. To je dobar primjer prevencije. To jeste. Na koju smo mi doprineli. Koju smo mi doprineli, tako je. Da, ne, ali dobro, dakle, ja bih i rekao da smo mnogo više naučili mi od Zagrebčana za ovih 10 godina. Mislim, pozdrav i za Zagreb i za Sarajevo, imamo jako puno slušalaca iz Hrvatske i iz BiH, čisto da znate. Dobro, da pazimo šta pričamo. Da. Dakle, ali on, mislim, to što kaže Ivo, dakle, tamo je ipak je malo je uređenije, u tom smislu da su te neke njihove borbe, ono, ipak dobiju, ono, sudski epilog koji je pozitivan. Dakle, to je ono što nama nedostaje. Ne, samo. Ono, pa ne, nedostaju nam, ono, pobede, razumem. Dakle, to je dosta je, taj neki jedan impotentan osjećaj gde ti stalno nešto bušiš i kad nešto napraviš, neki korak, to je, ono, to je eksces. Ne, to se ne odnosi na sledeći slučaj. Nisi ti sad unapredio proceduru, ti si samo sad ovde, ono, znaš, ono, golom silom uspeo da ih, ono, da ih... Junećom upornošću. Pa da, znaš, ono, i oni su rekli, dobra, aj, pusti sad ovo, dakle, nije nam to toliko bitno, ovo može sačekati 2-3 godine da se malo kao stiša.
A tamo su ipak uspevali da naprave to ono presedane, znaš, kao to, ta Varšavska je postala čak ono kao regionalni primer toga kako je to kao ono borba za identitet. Znaš, iako je to, dakle, ono, nije čak ni uspešno bilo na kraju krajeva, niti je to toliko neki ono, kao da kažeš, preterano ono, ogroman problem koliko su uspeli oni da ga naprave. Dakle, svakako da to ljudi imaju mnogo kompleksnije probleme u svakom od naših gradova. Ali generalno ja bih rekao da je karakteristika to razvoja prostora ono, u ovom regionu ono, to para vrti svuda. Znaš, to kao ono, ima već 5-6 godina kako su se ono vlasti u Budvi odrekli ono mogućnosti da se tu nešto ono uradi. Znaš, kao to je taj tip ono poraza, dakle toga kako se ono to gradilo i kako se to gradi gde šta stigne. Onda znaš, na kraju dana eto zavisi ti od toga da li je bio neko uporan, znaš, da spreči projekat ono golf resorta iznad Dubrovnika. I da li ima institucije koje to kao mogu da iznesu ili je prosto, dakle, to ono, ako si dovoljno silan, to ti je. E sad, stigli smo polako i do samog kraja, mene zanima, kako ljudi mogu da vas kontaktiraju, kako mogu da vas nađu i na kraju kraja kako mogu da vas podrže? Dakle, samo nek nam ne pišu poštom na Ministarstvo prostora, jer nemamo taj pečat da bi mogli da podignemo to. Mogu da nam pišu preko Facebooka na mail, mislim, ljudi dolaze, inače naša adresa je tamo javno na Facebooku i često se desi da ljudi dođu sa ulice, ljudi koji nas ne poznaju, ne znaju ni kako izgledamo, ništa, ali im treba neka pomoć. I tu ima raznih stvari. Mislim, ljudi do nas dođu ti pojedinačni slučajevi kad su dosta očajni, time da ih niko ne sluša, ni jedna institucija, da ne mogu da nađu rešenje za svoje probleme, da zbog neke investitorske gradnje im se ruši kuća i oni tu ništa ne mogu da urade. Znači, i ono što je najstrašnije je što mi nemamo moć da to promenimo, osim što možemo nekim savetima ili baš ono jedinim dostupnim formalnim alatima da to kao malo podržimo. Znači, ali to je kao da je dosta nekako kajde kao redovna praksa da ljudi nekako dođu do nas i onda se uključimo. Ali mislim, imamo i mi običaj da kad vidimo da negde gori po Beogradu da sami tamo banemo pa da kao to ponudimo našu ekspertizu, da. I koji je sledeći korak situacije sa Košutnjakom? A ne, Košutnjak, daj nam nešto drugo da kažemo što je super. Reci šta. Vizija Beograda, čoveče. Mi pravimo viziju Beograda. Evo možda Aksa. Da se uključite u ovaj urbanistički plan za 2041. godinu. Kako prosno zvuči kad kaže 2041. Sačuvat ćemo ovaj snimak. Otovako skratiš i kažeš Beograd 41. Epa, sad ga pretera. Još ako je april... Sad da vidiš, drugačije bi pričali Iva i ja na ovu temu. Dakle, Iva... Pa, no. Eto ti narcizma malih razlika, znaš kao, to. Ko će u kanalizaciju? Pa to, znaš, meni, ono, to je opet, dakle, nisam toliko... vidjet ćemo šta će biti vizija Beograda oko koje mi ćemo se, jel te, truditi i za koju ćemo promovisati i tražiti negde ono podršku, ali pre svega sa tim ciljem da ono što sam pominjao malo pre, da pričamo o tome, znaš, kao ja sad, ono, ako mi kažemo da to, ono, Beograd ne treba da ima emisije ugljen dioksida ili šta već, znaš, neko će se drugi sporiti, znaš, kao, pa ne znam, onda će privreda da pati, pa ajde vidimo, znaš, kako sad se ono privreda uklopi to, kako se uklopimo u to sa, dakle, to rastućim nejednakostima, znaš, kako mi sad sve te stvari do kojih nam je kao društvo ono načelno stalo, uvežemo u nešto ka čemu stremimo, pa sad ono što bude. Tako da, to je negde neki proces koji smo mi otpočeli, oko kog stvarno, znaš, ono, lupamo glavom o zid svaki dan, znaš, kako ti sada u ovako, ono, to
kakofoničnim, ono, medijskim uslovima u kojima, ono, dakle, naš sve se raspada, sada, evo sad i ona ruska duboka država udarila na nas, znaš, ono, nema kraja, ovaj, ono, ludilu koje svuda to postoje, kako ti sada, ono, pokušaš da kažeš, ono, kao šta je to oko čega mi možemo da se dogovorimo, znaš, možemo se dogovorimo da za 20 godina, ono, svi imaju kanalizaciju i da su na njenom kraju, ono, prečišćivači vode, znaš, da. To nije mnogo, je. A, da, sređen katastar, na primjer, u najbolji. Pa, znaš, kao, značilo bi. Ali, znaš, a dovoljno lepa je ta vremenska distanca da nije predaleko ni za 100 godina, što, na primjer, u Švajcarskoj se radi. Oni planiraju, oni imaju 100-godišnje planove. Či ljudi učestvuju iako sa sigurnošću znaju da neće biti živi. E, ovde kao... Švajcarci ne znaju. da, možda. Ove, znaš, ovde se radi u nekom vremenskom periodu koji je dovoljno blizak da, kao, ajde, pretpostavljaš da ćeš biti ove i tu, a opet je dovoljno daleko da možeš malo više imaginacije da uključiš, znaš. I onda je interesantno koliko ljudima teško da zamisle gde bi želeli da žive, gde sebe vide za 20 godina, jer to niko nije pitao. Kao, znaš, ban Srbije, u kakvom gradu želiš da živiš, da, jel to hoćeš kanalizaciju, jer hoćeš da budeš za pola sata od kuće do posla, jer hoćeš da u svakom bloku u Beogradu imamo 50% zelenih površina, znaš, eto, a to su ono mizerne stvari, ne idemo ka tome, hoćemo letelicom s jednog krova na drugi, znaš, nego... Ili gondolom. Ili gondolom, znaš, da kao napravimo nešto, prvo da pokušamo da kod ljudi i kod nas samih probudimo taj način pozitivnog mišljenja, ne ono, da se odvojimo od ne dam, nemoj, nećemo, vezat ćemo se i sve ostalo, kao ajde vidimo. Mislim, nije smešno, izvini, ali to da. Su nastupi, da, to treba prvo razbiti i onda ajde vidimo šta hoćemo, šta u stvari hoćemo. Koja je tvoja vizija Beograda 2041. godine? Moja vizija Beograda 2041. je svi krov nad glavom i dostojanstven život. Da. Da, ta združena akcija krov nad glavom je vrlo, vrlo, vrlo zanimljiva i o njima treba više razgovarati takođe. Da. I taj problem deložacija je ogroman problem koji se trenutno dešava ovde. Mislim, sad poslovne svojina i tih, jel te, poslovnih prostora, stečajnih prostora, javnih prostora, državnih, ono, propalih, privatizovanih, ovakvih ili onakvih, postoji ogroman problem privatne svojine, ono, koji nije regulisan u poslovnoj teritoriji Beograda, ja ne znam, mislim da postoje cijela naselja koja nisu uknjižena fazom. Da. Tako da, eto, jedna vizija 2041. godine, kako bi, jeste da koristimo blockchain tehnologiju u katastru, ono, znaš, na primjer, ono, da. Recimo, ja bih to zaista volao, to bi nam rešilo ogromne probleme u životu. Dobro, mislim da smo stigli do samog kraja, da ništa nismo zaboravili od onoga što smo planirali da kažemo. Hvala vam puno na gostovanju. Vidimo se u nekoj sledećoj borbi, u nekom sledećom prilikom, nadam se srećnijom. I svima vama hvala puno što ste uz nas i možete podržiti naš podcast jednokratnim uplatama na PayPalu, mesečnim pretplatama preko Patreona i naravno subscribe, like, share, sve ostalo. A neke stvari o kojima smo govorili stajaće u linkovima u opisu videa. Hvala vam, ćao, to je to. Gotovi smo.